Televizija Marš, ovo je govornica, ja sam Mile Perić. Zamenik Republičkog javnog tužioca je gospodin Slobodan Radovanović, čovek koji se bavi tužilačkim poslovima u Srbiji u poslednjih 15 godina. Sad, ako je verovati gospodinu Radovanoviću, on je za mog današnjeg sagovornika rekao da je veoma opasan anarhista, da je međunarodni terorista i da je državni neprijatelj broj 1. On ima 39 godina, ne Radovanović, nego moj današnji gost. 38 godina, recimo. Pre skoro četvrt veka, kad je imao jedva 15 godina, u anarhizam, to reklo bi se opasno antidržavno učenje, uputila ga je njegova tetka, inače kćerka narodnog heroja. Anarhizam je, kao što verovatno i sami znate, idealističko društveno urođenje u kojem nema državne vlasti, u kojima nema nadređenih i podređenosti, u kojem vladaju principi slobode, najviše slobode, bratstva, jednakosti, ravnopravnosti i dobrovoljnosti. Porodica i preci mog današnjeg sagovornika dolaze sa raznih strana. Među njima ima narodnih neprijatelja i narodnih heroja. Tu je i jedan od najpoverljivijih Titovih generala, tu je i streljani ministar iz Nedićeve vlade. Tu ima ekstremnih levičara, a ima isto tako i ekstremno bogatih tajkuna. Za mog sagovornika neki su rekli da ga nema, trebalo bi ga izmisliti, a onda baciti lavovima. Neko drugi je rekao da je u pitanju ličnost koju bi bilo najbolje marginalizovati u medijima i koja bi u svakoj normalnoj državi bila potpuno beznačajna. Ali ako je tako, zašto je onda gospodin Slobodan Radovanović, inače veoma ozbiljan čovjek, mog sagovornika, anarhistu Ratibora Tribunca, proglasio za državnog neprijatelja broj 1 i za međunarodnog terorista? Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Gospodine, nisam ja gospodin, ja sam drug. Izvinjavam se. Je li to onda jedna od stvari koja važi među ljudima koji su leve orijentacije? Naravno. Ja sam potpuno smetnuo sa uma, valjda i sam zbunjen. Taj pojam jednostavno znači da se podrazumevaju neke stvari među nama. Da znamo da ovaj sistem je loš, da ljudi loše žive i da ga treba menjati korenito. To ja mislim da su neke stvari koje se čitaju sa tim. Ratibore, sedimo u Valjevu. Šta Valjevo znači u tvom životu? Pa, porodično Valjevo je veoma bitno meni na neki način. Moja majka je iz Valjeva, moja baka i deka sa te strane su oboje iz Valjeva. Mi imamo čak i neku vikendicu ovde u Bujačićima, pa povremeno sa devojkom i prijateljima dolazimo ovde, tako da na neki način te porodične veze su uvek bitne. Ja sam bio mezimče te moje bake, pa je na to na neki način imalo prilikom odrastanja bitnih posljedica po mene. Vera Aleksić, udata u Boškovića. Boškovića jeste ovde, da. Tako, supruga pokojnog Ratka Boškovića jeste. Ratka Boškovića, i samo da znaš, evo je jedan od dokaza da ne živiš ovde, nije ti vikendica u Bujačićima, nego u Bujačiću. Lapsus, ja se izvinjavam, da, sigurno je tako. Tvoje porodici je 1958. godine oduzeta prilično velika imovina koja se nalazila u ulici Kneza Miloša. Jeste. To neko od Ratko ili tvoj pradeda... Odnosno njegov brat. Dakle, ali odnosno na način da se to dalo. Dakle, ja sam, imam to u porodici, neku vrstu konfrontacije. Ja sam protivnik restitucije i protiv toga sam da se bilo kome bilo šta vraća, jer smatram da su ti ljudi pre drugog rata zapravo bili neka vrsta tadašnjih Miškovića, tadašnjih tajkuna i tako dalje. I generalno u porodici postoji ta neka diskrepancija u mišljenju o toj temi, zato što jedan deo porodice je involviran u ceo taj proces restitucije, pokušavanja da se na neki način nakači na tu financijsku tradiciju. Ja sam zaista u tom smislu izuzetno protiv orijentisam, jer mislim da to zajednički, čini jedan zajednički kontekst sa celom rehabilitacijom. Protiv si interesa sobstvene porodice, ako sam dobro razumeo. Pazite, to je stvar principijalna, nema nikakve veze sa mojom porodicom, ja volim moje rođake i tako dalje, nemam u tom smislu nikakav privatni odnos da mi bude razlog za tako nešto. Mislim da je principijalna ideja vraćanja imovine ljudima koji su imali, znate ono kad neko kaže imao je pola Valjeva ili imao pola Beograda,
ja uvek pitam kako je neko mogao da ima pola Valjeva ili pola Beograda i znamo ko su ljudi koji danas imaju pola Beograda ili ne znam kako je već ovde u Valjevu, ali pretpostavljam da je svuda isto i znamo kakve su to njuške. U tom kontekstu ja zaista ne mislim da je sada neka porodična veza nešto što će nekoga da opravda ili da ga prikaže boljim nego što jeste. Video sam zahtev za restituciju koji je podnela tvoja majka Kosara, Kosara Boškovića, one koji eventualno poznaju i koji pamte o čemu se radi. Ona je to podnela na konto imovine koja je pripadala njenom ocu Ratku i njenom dedi, tvom pradedi Dragomiru Boškoviću. To je otprilike centralna poslovna gradska zona, to je bivši trgovački deo Valjeva. Tu se nalazi i zemlja, tu se nalaze pomoćne zgrade, tu se nalazi kuća, odnosno poslovni prostor. I ti po svojoj prilici nisi zainteresovan šta će se desiti ili misliš da je to bolje da ostane u... Ja sam zainteresovan da se ništa ne vrati. To je moj politički stav. Dakle, ja mislim da apsolutno ne treba nikome ništa vraćati. Da su ti ljudi, i ovima što je vraćeno, treba im oduzeti opet. A treba oduzeti i ovima sad što su aktuelni. To je moj stav, sad to možda može da bude malo kontroverzno, ali eto. Kuća u Bujačiću. Ona je u kulturnim krugovima srpskim poznata kao Kokina kuća. Jeste, da, po moje majici Koki, Kosari. Tvoje majici Koki, tvoja sestra Senka, imaš mlađu sestru. Jeste. Koja je umetnički fotograf. I vajar. Ja ne volim onaj izraz fotografkinja. Umetnički fotograf tamo povremeno organizuje neke vrste umetničke kolonije. Kolonije, jeste. Da, to se dešava povremeno i tu dolaze i neki moji prijatelji i naravno njeni poznanici i prijatelji, dakle to nekako, mislim da to oživljava taj kraj na dobar način. To je sve što je ostalo, znači, tvojima u Valjevu od imanja? Ne, ta kuća čak nije bila u imanju, ja mislim da je to nekako nekom zamenom, nisam sad siguran kako je ušlo u tu stvar, ali mislim da to nije vezano za celu tu stvar, zato što i sa dedine strane, dakle, da li njegov brat, ja sad nisam u tome puno verziran i moguće da ću nešto promašiti, ali mislim da je dedin brat bio, recimo, predsjednik Vojnog suda ili kako se to već zvalo odmah posle rata i mislim da je tu bilo ljudi koji su bili izuzeto ideološki orijentisani, prokomunistički i oni su čak delove imanja sami poklanjali, ono što nisu morali da daju su davali, što je meni vrlo afirmativna stvar vezana za njih. Čekaj. Video sam presudu, 1958. godine Boškovićima oduzimaju, a oni su istovremeno imali i ljude u komunističkoj vlasti koji su sudili... I preki sud, što se kaže, radili poslove vezane za preki sud. Tako da ja mislim da je to pozitivna stvar vezana za moju porodicu i jedna od stvari koje treba pohvaliti svuda. Pamtiš možda da postoji mesto gde se tvoje dve familije, Trivunci, koji inače vode poreklo iz Aleksinca, iz onog mesta koje se zove Subotinac. Jeste, kod nje, jeste. A to je čuvena familija Aleksinačke Trivunci. Pamtiš da postoji još jedno mesto susreta njihovo u Valjevo, Boškovića i... Pa da, naravno, oni su se znali, moji deda sa očeve strane je služio u Valjevu, njegova prva, kao kraljevski oficer, njegova prva ispostava je bila zapravo u Valjevu i on se znao sa mojim dedom iz tog perioda. Što je čista slučajnost. Što je čista slučajnost da su se njihova deca nakon rata našli i venčali, jel i moja majka i otac, dakle. I da se razumemo, posle tu sad već bila čitava istorija vezana za tog dedu koji je u to vreme bio kraljevski oficir koji je posle gušio 27. mart, pa je onda otišao u logor i u logoru postao komunista. Tako da to je jedna onako vrlo zanimljiva zapravo. Ti nosiš ime svoga dede, je li tako? Jeste. Deda ti je bio Ratibor? Ratibor, otac je Tihomir, a to onda nazad ide generacijama. Sa generacijama na generaciju. Je li to sve što hoćeš da kažeš o dedi Ratiboru? Pa sad zavisi šta vas interesuje, ja nisam nešto... Kad sam u najavi rekao da ti je jedan od tvojih predaka, jedan od najpovrljivijih Titovih generala... Obaveštajaca možda, da, pametniji. Moglo bi se reći za pokojnog Ratibora Trivunca ili Ratibora Trivunca seniora, starijeg, moglo bi se reći da je vrhunski jugoslovenski špijun, recimo, ili vrhunski operativac službi bezbednosti koji smo imali, da je primao naređenja direktno od Tita ili od Leke Rankovića, je li tako? I da je najveći period
proveo u inostranstvu svog? On, suština te priče je sledeća. On je znači krenuo kao dete koje je otišlo u vojsku zato što u to vreme je to bio način da se izvuče nekako iz neke bede. I slušao je, dakle, kako bih rekao, zapovesti onako kako se to zahteva od vojnika. Sve do aprilskog rata i odvođenja njegovog u Osnabrik, u logor, gde su odvedeni između ostalog oficiri. I on je tamo na licu mesta mogao da vidi kako su se ponašali oni zarobljenici, odnosno kako su se Nemci ponašali prema onim zarobljenicima koji su se opredelili za Dražu i Nedića. A kako su se ponašali prema ljudima koji su se opredelili za narodno-oslobodilačku borbu. I on je kao kraljevski oficir video da su ovi ljudi izdajnici koji rade za Nemce i kojima Nemci daju logoru posebne pogodnosti, posebnu hranu, sve samo zato što podržavaju Dražu Mihajlovića i zato što podržavaju Nedića. I on se tamo, po nekim pričama, da li je Bihalj i Merin, Oto ili nekoga je uveo u partiju, i on je ostao, kako bih rekao, predstavljajući se i dalje kao vojni oficir, kraljevski oficir i čovek odan toj ideji, ostao je tamo i onda je otišao u London gde je došao do pozicije tamo adjutanta novom kralju, sve vreme zapravo radeći za... Hoćeš kaže kralju Petru II. Karađorđević, ili tako, da. Bio mu je... Neka vrsta adjutanta, nešto tako. Adjutanta, a pritom je radio za Oznu. Za Oznu, da. Tvoja baka po dedi Ratiboru je Grkinja. To znači da je on posle rata možda imao veze i sa onom pobunom ili sa građanskim ratom koji je bio u Grčkoj? To su neke stvari koje ja sad ne mogu da znam. Ja znam da je on bio u Turskoj jedno vreme, tamo se sa njom našao, između ostalog upoznao. Moja baka je radila različite stvari, prevodila je, bila stvari, radila posle kao profesor na fakultetu i tako dalje, ali ne mogu, mnoge od tih stvari iz naše porodične istorije su jednostavno tajna za sve nas. Ja mnogo više dolazim do informacija vezanih za, na primjer, mog dedu tako što naletim na nekoga ko ima informacije nego što smo mi, on se držao kao pravi obaveštajac, nije mnogo pričao na te teme sve, tako da... Do kraja života nije izgovorio sve što je znao, jel? Ne, daleko bilo, da. Ali recimo ono što je meni bitno vezano za njega i što mislim da je vrlo korisna stvar, on je pred kraj 80-ih i tako dalje, kad je već uveliko krenulo rehabilitovanje na neki način četništva i cele te priče, on je onako po automatizmu, ja bih rekao više nego po nekoj poslovnoj obavezi, krenuo da prikuplja i da pravi arhivu svih novina gde su se pojavljivali svi mogući četnici. I ja sam tu arhivu uzeo kada je on umro i ja imam ono od Biljane Srbljanović, Verana Matića, Samardžića, sve njih imam kako su pisali svoje četničke propagandne tekstove, propagirali mržnju među narodima i tako dalje. Sve prvake liberalne danas koji su u to vreme kada je bilo relevantno pisali u Pogledima budalaštine. Ti si jedan od onih koji, znači, kada priča o toj četničkoj fazi ovih ljudi koji si pomenuo, ne priča to na osnovu rekla, kazala, nego imaš dokumentaciju iz koje se vide njihovih tekstovi koje su pisali u to doba. Da, apsolutno. To vam je jedna mračna ekipa ljudi, kako bih rekao, koja je... Ali dobro, to je sad drugo pitanje i druga tema. Da vidimo. Tvoj deda Ratibor Trivunac, u gradu u kome živi i tvoj deda Ratko Bošković, pre Drugog svetskog rata upoznaje Nikolu Kalabića. Jeste. I sa Nikolom Kalabićem se bratimi na onaj način koji nam je poznat iz dečjih priča ili iz bajki. Krvno bratstvo, što se kaže. Uzimaju kamu, seku jedan drugom dlanove i ta krv se stvarno menja između njih dvojice. Tvoj deda dobija od Kalabića na poklon kamu. Jeste, tačno. Šta hoću da kažem? Nije li veza koju je tvoj deda, koji je nesumnjivo bio komunista, imao sa četnicima? Ođe jednako dokumentovana i jaka kao što je možda veza ovih ljudi koje si sad nabrojao. Možda su i oni glumili ili zavaravali neprijatelje. Ili navaravali. Ne bih rekao, zato što ovde je, da se razumemo, to Kalabić u tom trenutku da četnički pokret još više nije, mislim, to je period pre Drugog rata, dakle on u tom trenutku još uvek, a u krajnjem slučaju znamo istorijsku ulogu Kalabića. Da li je tvoj deda kao pripadnik OZNE mogao imati veze sa hvatanjem Nikole Kalabića, obzirom da mu je bio pobratim i da su se znali iz Valjeva?
Pazite, sve je moguće, ali budući da je on pre toga dosta vremena proveo u logoru, ja stvarno nisam siguran na tom operativnom nivou da je on bio neko ko se time bavio. Mislim da on više bio orijentisan ka emigraciji dalje, koja je posle logora otišla u Englesku i tako dalje, i da su to bile neke... U jednom trenutku je bilo opasnost da će biti uhvaćen, pa je sad posedeo i od onda je bio offset. Zvali su ga Beli zbog toga, dakle, u jednom trenutku su ga za malo... Ja sam mislio da mu je konspirativno ime Beli, a zapravo je, znači, Beli. A zapravo je zbog te kose koju da, je... Da, koja je u jednom trenutku kada je bilo za malo... U Londonu, je li tako? U Londonu, da, onda je... Ime tvog dede, Ratibora Trivunca, ostalo bi javnosti, široj javnosti. Potpuno nepoznato da nije bilo Slobodana Kljakića koji ga je poznavao i koji je o tome ostavio belešku u jednoj od starih politika. Ali zanimljiva stvar. Izvini, molim te, ima jedna beleška koju sam ja našao, pošto se bavim knjižarskim poslom, našao sam neko svedočenje iz logora, neka od literature vezane za situacije naših ljudi u logoru, i tu se navodi situacija njega koji je ošamario upravnika logora i izazvao ga na dvoboj. I nije bilo dvoboja, ali su svi bili šokirani time, jer niko generalno nije smeo ništa da kaže, on je tu napravio neku vrstu, tako da eto, postoji neka ta lepa... Čekaj, ošamario je Nemca, da, ili ošamario Nemca, je Srbina? Ne, Nemca, Nemca, i onda je došao do toga i zahtevao sa njim dvoboj. Zbog uvrede časti oficirske i tako dalje. To je naravno, ti logori nisu klasični logori, treba ljudima objasniti koji ne znaju, nije to sad logor Auschwitz ili tako nešto, ljudi koji su bili oficiri, to su oficirski logori koji su naravno bili mnogo bolji za život nego danas, nego bilo koji drugi logori u Nemačkoj u to vreme, ali sa druge strane, i to je bilo prilično, ja znam, on nikad nije hteo da jede senf, jer je samo hleb i senf je u logorima, ceo svih te 3-4 godine koliko je bio. Ime jednog drugog tribunca, koji je također jedan od tvojih predaka i koji je u starijoj generaciji, nego što je bio pokojni general, je li tako, UDBA, Ratibor Trivunac, je mnogo poznatije javnosti zato što je ušlo u mnoge naše udžbenike. Reč je o akademiku, doktoru nauka, profesoru predratnom Milošu Trivuncu. Jeste. Miloš Trivunac, moj deda je voleo da kaže, Miloš Trivunac je crna ovca naše porodice. Uzimajući u obzir njegovu političku karijeru, odnosno on kao germanista, dakle, bio je postavljen za ministra obrazovanja u Nedićevoj vladi, onoj prvoj, relativno brzo je razrešeno, ali mislim, što se mene tiče, to je dovoljan razlog da neko bude optužen za ono, kolaboraciju sa neprijateljem. Slušaj, ruku na srce, taj čovjek je proveo mjesec i po dana u Nedićevoj vladi i otišao je zato što se nije slagao sa zahtjevima koji su Nemci ispostavljali pred tu vladu. Ali je činjenica da je bio žestoki antikomunista. Činjenica da je blago rečeno bio antifeminista, obzirom da se zalagao da žene ne smeju uopšte da rade. Da rade i da idu na fakultete i tako dalje. Dakle, na univerzitet. Ali ja bih zaista ne bih pravio tu vrstu diferencijacije. Mjesec i po dana pod Nedićevom vlasti, znate koliko je Jevreja, Cigana, komunista, Srba koji nisu bili nacisti pobijeno. Meni je to da li on bio mjesec i po dana ili je bio samo pola mjeseca, to je bilo okupaciona vlada, to je, kako bih rekao, neka stvar. Zna se, ovdje ljudi zbog celog historijskog konteksta, rehabilitacije koja postoji i tako dalje, zaboravili šta se dešavalo u zemljama koje nisu bile komunističke kad su se oslobodili sa ljudima iz vlasti. Znači, Holandija, Francuska i tako dalje. Zna se šta je bilo sa ljudima koji su bili kolaboracionisti. Svi su streljani redom. To je normalna stvar za uraditi. Meni to uopšte nije, ja tu ne vidim problem. Tvoj deda je odbijao da javno istupa i da podržava Nemce i uoči Drugog svjetskog rata. Izvini, deda ili misliš na Miloša? Na Miloša, zapravo tvoj... On je pradeda stric. Pradeda stric. Znači, on je zapravo odbijao da se javno izjašnjava u prilog Nemcima. Činjenica je da je napisao jedan tekst u novinama koje je partizanska vlast u jesen 1944. protumačila kao otprilike napad na tekovine Nora. Da. Njegovo ime mi je zanimljivo zbog te brze partizanske pravde. On je praktično bez suđenja, je li tako? Osuđen i streljan negde u oči nove godine 1945. To je nešto kao Blajburg. Suđenje u Drugom svjetskom ratu je trajalo 4 godine rata. I narod je na kraju te 4 godine dao svoju presudu svim ljudima koji su tokom te 4 godine... Slikovito se izražavaš, je li tako? Slikovito se izražavam. Tako da to, da li je formalno bilo neko suđenje čoveka koji je bio u Nedićevoj vlasti? Meni zaista, ja zaista ne smatram da su njegova prava ni na koji način dovedena u pitanje time, jer on je dao podršku jednom sistemu koji je sistematski uništavao milione ljudi.
bez ikakvog razloga, sem obesti i želje za vlašću. Tako da u tom kontekstu mislim da je kao na Blajburgu što je presuđeno četnicima, ustašama, Nedićevcima, svima zajedno slovenskim nacistima, to je jedna presuda istorijska koju je ovaj narod doneo. To da li će to uzeti formu pravosudnu, mene kao anarhistu, ja i tebe verujem, zaista ne predstavlja neku ključnu stvar. A pogotovo što se danas ta pravosudna logika koristi da bi se rehabilitovali ti isti zločinci. Znači, mi sad koristimo činjenice da neko nije suđen u pravilima koji su danas aktuelna, iako to nije rađeno ni u Holandiji, ni u Francuskoj, ni bilo gde, da bi se ti isti ljudi rehabilitovali. Tako da mislim da tu zapravo zapadamo u tu neku legalističku logiku gde se ne bavimo suštinom priče. Da li su ti ljudi ubijali ljude koji su Jevreji, Romi, Srbi koji nisu nacisti? Da li? Da, jesu. Miloš Trivunac je bio intelektualac, član dve Akademije nauka. Nikad nikoga nije ubio. Intelektualci su najgori ljudi, da vam ja nešto kažem. Moje mišljenje je da su intelektualci ljudi koji su najpotkupljiviji, najlakše korumpirani i najspremniji da u svom ličnom interesu stanu iza bilo kakve politike. Vi možete bilo koju politiku da pogledate u svetu danas. Svaka politika ima neke ljude iza sebe, intelektualce. Čak i Trump. Imate sve, svi postoje određene segmente, tako da u tom segmentu njihova aktivnost možda nije bila praktična da nekog zakolju ili praktično da nekoga... Pitanje je koliko je Hitler ljudi lično ubio. Razumete, nije to nije meni pitanje da li si ti deo sistema, da li si šraf, relevantan šraf, a šta je ministar nego relevantan šraf sistema koji sistematski uništava ljude zbog različite nacionalne pripadnosti ili vere. Iz te generacije Trivunaca je Dušan Dragoš, da. Trivunac koji je bio narodni heroj. Yes. 1942. godine njega u rodnom kraju Trivunaca će nezadovoljni seljaci ubiti. Eto ga sud naroda u neku ruku. Taj čovjek je narodni heroj, naravno. Uradio je veoma značajne stvari, nije okrvavio ruke i tako dalje. Ono što važi za pokojnog Miloša, verujem da važi i ovamo. Ali pogledaj, šta bi rekao o tim ljudima? Njegovim sumeštanima ili ljudima iz istog zavičaja koji su ga ubili, a ne čekajući da dođu po njega Nemci ili četnici. Niko ne može da, mislim, kao što je, možda sam to trebao da napomenem na početku, kao što je Stalin svoje vremeno rekao da deca ne mogu da snose posledice i odgovornost za zlodela njihovih roditelja, isto tako ljudi ne mogu da snose odgovornost za to kako je njihovo okruženje, gde su se oni našli. Ali to nije reprezentativno za čitav narod. Činjenica da je on se našao u nekom reakcionarnom selu gde su određeni ljudi ovakvi ili onakvi, to ne govori ništa o srpskom narodu ili Jugoslovenima. En general, to je jedna bizarna istorijska nota, kako bih rekao, više nego presuda naroda. A mislim da je nešto što je, ako govorimo o Blajburgu ili oslobođenju, da je to jedan masovni pokret gde ne može se poredi partizanska vojska od 100.000 ljudi sa 30 seljaka sa vilama. Mislim, jednostavno, nije, ovo jeste narod, ovo nije narod, ovo su neki ljudi. Baveći se porodičnom istorijom Trivunaca u 20. veku, učinilo mi se da ste po mnogo čemu tragičniji, raznovrsniji, zanimljiviji nego što su to Ćosićevi i Katići. I da bi bilo možda mnogo zanimljivo, bilo bi veoma zanimljivo da je neko uzeo vašu porodičnu istoriju kao obrazac za neku romanesnu strukturu, nego ono što je Ćosić uradio izmišljajući Katiće. Milena Trivunac se udala tokom rata za narodnog heroja Sava Drljevića. Jeste. Je li tako? Živela u Crnoj Gori i tamo rodila... Sonju. Sonju. Moju, dakle, neku tetku. Sonju Drljević, tvoju tetku, je li tako, yes. Bosnu. I sad, Sonja Drljević je bitna, ja sam nju pomenuo u uvodu, u onom kratkom, imao si 15 godina svega, to je bila 1996. godina. Jeste. Čak i ranije sam, ja sam jednostavno sa Sonjom razvio još kao malo dete, vrlo blizak odnos. Išao sam jako često kod nje da čitam knjige koje mi je ona davala, da gledamo neke filmove i tako dalje. Volela je da pušta onog Crvenog pirata, koji je zapravo hollywoodski film koji su optuživali za komunističku propagandu u svoje vreme kad se pojavio. I njen sin Oleg Novković, reditelj, on je imao i veliku količinu literature koju
pošto je bio nešto stariji od mene, ja sam dolazio na red za njegove knjige, što se kaže, pa sam uzimao. Čitao i sa njom sam razvio zaista jako, jako blizak odnos, a ona je u porodici našoj bila poznata kao anarhiskinja. I onda... Čerka narodnog heroja, komuniste, postaje I ne samo komuniste, a ona je bila izabrana u jednom trenutku za ono, bila je samo upravljač godine, recimo 70 i neke. Znači ona je i tekako u Jugoslaviji, njen anarhizam je bio specifičan, to nije bio moj anarhizam, to nije tvoj anarhizam, to je anarhizam koji je video u jugoslovenskom samoupravljanju ostvarenje nekih od ideala anarhističkih i smatrala je da njena aktivnost treba da bude da što više radi na razvijanju tih samoupravnih odnosa. I ona je tako videla tu svoju političku, kako bih rekao, delatnost i onda meni kao detetu koji je jednostavno se vezao sa njom na prvo na ličnom nivou i kao draga osoba, jeli, došao sam preko nje i do literature koja mi je na neki način otvorila neke druge poglede vezano i ideološke. Sonja Drljević je jedan od fenomena ili možda najznačajnijih ličnosti ženskog pokreta. Pa ona je bila, mislim da ona je bila jedna od pokretačica tog pokreta ovde svakako. Završila je dva fakulteta, je li tako? Ona je građevinski inženjer plus ekonomista. Ekonomiju, ja mislim, da je ustao završila, da. Osnivala je centar za... Centar za ženske studije i različite, mislim, to su... Feministkinja, anarhistkinja. Jeste. I pod vaspitni uticaj takve žene, po mnogo čemu izmeštene iz jugoslovenske političke realnosti ili od onoga što zovemo malograđanskim mirom, je li tako? Jeste. Tvoji roditelji ostavljaju tebe kod nje, a ona ti počinje davati anarhističke knjige da te ubeđuje u... Pa ja ne mislim da ona čak nije ubeđivala. Nisu mene čak ni moji roditelji ostavljali koliko sam ja tražio da idem kod njega. Ja sam sa njom jednostavno razvio na tom privatnom nivou zaista lep odnos, a ona zaista nikad nije bila osoba koja na bilo koji autoritarni način pokuša da izgura neku ideju. Ona je pričala o različitim stvarima i onda sam ja na moja pitanja, pa dobro, reci mi nešto više o tome, rekla, pa dobro, evo postoji knjiga, mogu bi da pročitaš iz nje. I to su zapravo bili... Kako to da ti okruženje roditelja nije bilo u toj meri inspirativno koliko ti je bilo okruženje tetke? Pa, pazite, ja mislim prvo da je to prirodno za svako dete, dakle, ako mu neko dosađuje, to su roditelji. Mislim da roditelji najgenijalniji da su na svetu, detetu zbog njegovog dinamike društvene sa drugom decom i tako dalje, to predstavlja neku vrstu, kako bih rekao, ne prvog odnosa. A sa druge strane, Sonja je bila izuzetno divna osoba, kao osoba, i mene je to na neki način povuklo i uvek imala tako neke stvari koje su deci interesantne, da li neku knjigu, da li neki film, ona mi je dala Gospodara prstenova, recimo da čitam u to vreme, to nije bilo popularno kao danas, nije postojao film, nije, i eto, ta neka vrsta privatnog odnosa je, ja mislim, bila presudna. Ona je rođena 1942. godine, je li tako? Umrla je... Ona je umrla prošle godine. 2018. je u zimu negde. U zimu, jeste, imali smo sahranu i neku vrstu malog nekog događaja koje smo organizovali i sada pripremamo neku knjigu gde bi pokušali da okupimo na jedno mesto različite autore koji će se baviti njenim delom. Ostavila je neobično zaveštanje za način sahrane? Pa, u smislu... Šta je stražila? Ona je stražila se stavi zastava jugoslovenska preko, da bude naravno kremirana i tako dalje, i da se intonira internacionalna, što je bilo urađeno uz deo ljudi iz sindikata koji su došli sa anarhističkim zastavama i tako dalje. To je na neki način onako malo neke ljude začudilo, ali to je način na koji smo se pozdravili sa Sonjom. Zahvaljujući Sonji Drljević, ti si upoznao otprilike intelektualno ili deo možda intelektualne i sociološke pa i anarhističke elite Beograda 90. godina. Jeste. Ono što mene iznenađuje, mislim konkretno na imena bivšeg našeg ambasadora u Španiji, političkog savjetnika, predsjednika Borisa Tadića, govorimo o gospodinu Trivi Inđiću. Mislim na Lasla Sekelja, koji je još tamo negde 80. godina, on je pokojni, tako umro negde početkom 2000. On je tamo negde 80. napisao za studentski izdavački centar onu divnu knjigu Anarhizam. Mislim da se zvala. Znači, ti si imao prilike još tada da se sa tim kremom u izvesnom smislu upoznaš sa anarhističkim idejama. Primetio sam da si mrdno glavom levo-desno kad sam rekao krem, ali ostavit ćemo to za kasnije. Ono što mene iznenađuje u celoj toj priči, ja molim te da nastavimo sa ovom pričom o Beogradskoj libertarskoj grupi, jeste, jer stoji zaključak da je Miloševića i svo ono prethodno vreme za koje bismo mogli reći da je bilo nedemokratsko, rigidno, ideološki obojeno, da Milošević i njegovi prethodnici nisu davali pet para za vas anarhiste, a
da su tek demokrate, kad kažem demokrate, govorim o demokratskoj vlasti uopšte, a ne samo o vlasti DS-a, a da su tek demokrate počele da vas progone i da vas hapse. Pa tu zapravo postoji nekoliko nivoa koje bi možda trebalo uzeti u obzir. To kad si pomenuo Krem, dakle to su de facto intelektualci, anarhisti u to vreme, ljudi koji su bili intelektualci. Moj stav o intelektualcima nije izvučen iz neke knjige ili nešto tako, već iz prakse. Anarhistički pokret je kroz svoju istoriju uvek bio pokret radničke klase. Onda je vremenom određeni ideali koji su... I poštene inteligencije. I poštene inteligencije, ali pre svega je bio pokret radničke klase. Znači to su bili sindikati u Francuskoj, Španiji, Italiji i tako dalje, koji su činili uglavnom radnici iz industrije građevina, metalna industrija i tako dalje. Znači njihovo shvatanje i njihova percepcija anarhizma je jedna, a neke od plemenitih ideja anarhizma koje lepo gode malograđanskom umu, sloboda, ravnopravnost i tako dalje, bez nekog sadržaja su jako prijemčive različitim intelektualcima i lako se identifikuju sa tim pričama. E sad, pitanje je koliko takva identifikacija u svojoj političkoj praksi ima zapravo neki rezultat. Trivo Indžić, ja kad sam se kao dete uključio u tu, mene su pozvali Trivo i Sonja da se uključim kod njih u Beogradsku libertarsku grupu, ja sam imao 15 godina, to su bili ljudi od već tada 60, 50, 60 godina. To je meni naravno bilo nešto fascinantno, da su to sad ljudi koji prvo su stariji od 15 godina, a anarhizam im nešto znači, drugo da uopšte hoće da komuniciraju sa nekim mladim i tako dalje. No taj anarhizam u Beogradskoj libertarskoj grupi se završavao na jednom intelektualnom distanciranju i osuđivanju autoritarnog okruženja u kome živimo. To nije politički stav. To je jedan moralističko-filozofski stav. Mi kažemo, mi najstrožije osuđujemo i jako se distanciramo od ovoga. To jeste stav, kako bi rekao, jedan moralni, gde ti kažeš ja ne želim da se mešam sa ovim ljudima, ali to nije politički stav. Hoćeš da kažeš, nisu spremni na političku akciju. Upravo to. Političke akcije su krenule tek posle 5. oktobra, stvaranjem anarcho-sindikalističke inicijative. Hoćeš da kažeš da njih Milošević i ostali nisu dirali zato što su bili salonski anarhisti? Odnosno zato što oni nisu imali nikakvu političku delatnost, njihova delatnost je bila pre svega informativna. Znači mi smo organizovali biblioteku, jednu koja do dan danas postoji, organizovali smo različite debate, tribine na određene teme, ali u vrlo uskim krugovima i bez pokušaja da se na neki način hvatamo u koštac sa onim što je zapravo bio realan problem. I to je tek onda nakon stvaranja anarcho-sindikalističke inicijative koja pred sebe postavila ne ciljeve intelektualne spoznaje i samooslobođenja, već vrlo praktične političke ciljeve, tada se dolazi u konflikt koji je onda imao svoje posljedice na različite reči. Posle 5. oktobra deo vas, ako sam dobro razumeo, pokušava da se organizuje na drugačiji način, izvan te takozvane prvobitne... Jeste. Beogradske libertarske grupe koja je u osnovi bila anarhistička. I formirate inicijativu za anarhosindikat. Jeste. Mi smo tada došli u kontakt... Šta je anarhosindikat? Šta znači anarhosindikalistička inicijativa? Na što me zbunjuje? Kako mislite da okupite radnike ili da povedete radnikom? Da, sa imenom gde ja treba da razmišljam o tome šta tačno znači. Svaka od tih reči je strana, a još ih imamo... kombinovane međusobno, u skraćenom obliku. Jeste vi stvarno mislili da će radnik bez koga nema nikakve sindikalne akcije poći za nečim što se zove anarcho-sindikalistička inicijativa? Naše iskustvo pokazuje da ljudi polaze za bilo čim što je u njihovom interesu. Zašto je ovo u njihovom interesu? Anarcho-sindikalizam je ideja, odnosno jedan pravac anarhističkog pokreta koji je orijentisan na stvaranje borbenih sindikalnih organizacija. Jednostavno smatra se da je ovaj sistem u kome živimo baziran na eksploataciji, da postoji mala grupa ljudi koja živi od rada svih ostalih, da koriste državu kao aparat koji im omogućava tu vrstu pljačke i da je potrebno da se većina naroda organizuju borbene sindikalne organizacije koje bi bile bazirane na principima direktne demokratije, znači bez hijerarhije i potencijalno korumpiranih birokrata, već... Bez stranaka, bez parlamenta, sa sindikalnim zborom kao jedinim mestom gde se donose odluke i da tako organizovani, orijentisani na borbene, revolucionarne aktivnosti, možemo da promenimo
sistem i prostor. E sad, mi naravno, to ime, kako bih rekao, anarhosindikalizam, anarhizam, sam po sebi ima negativne konotacije, ali nije ideja bežati od imena, jer kompromitaciju imena ljudi iz vladajuće klase kroz medije mogu da urade kad god žele. Mi sad da kažemo, ne zovemo se anarhisti, nego se zovemo ljudi koji vole ljubav, oni će kroz medije vrlo brzo stvoriti situaciju da ljudi koji vole ljubav su zapravo neki pokvarenjaci i tako dalje. To je poenta da se zauzme stav i da se kaže ne, ovo je naša ideja, ovo je naš stav, hajmo da razgovaramo o tome, da vidimo šta zapravo želimo kažemo. Nije li pojam anarhije, anarhizma prilično ogađen u našoj javnosti? Ne mislim da je to od juče ili posljednjih 10-15 godina, nego posljednjih decenija. Ne kaže li se... Ne decenija, hoće, vekovi su pitanje, ja bih kada sad rekao. Kada se govori, kada hoće da se nađe sinonim za nered, za haos, za neko potpuno neuređeno društveno stanje, uvijek se kaže jel vi to hoćete anarhiju i to bi bila anarhija. Kako je nastala greška i da li je greška namjerno? Greška je namjerno, svakako je nastala namjerno greška. Dakle, anarhizam, anarhija, kako vole da se nazove, i postoji nešto što je sinonim, na primjer, u španskom i latinskim zemljama, to je slobodarski komunizam. Slobodarski bezdržavni komunizam. To je na neki način opis onoga što je pojam koji je diskreditovan. Ja bih rekao da postoji već duga tradicija, duža od vek diskreditacija tog pojma. Mi možemo da uočimo, na primjer, da je Interpol formiran na velikom skupu u Rimu 1881. na velikom antianarhističkom skupu u Rimu. Tako je nastao Interpol. Prvi začeci Interpola su organizovani tu i tu je učestvovala i Srbija između ostalog zbog toga činjenice da su anarhisti bili revolucionari koji su svoju borbu prenosili preko granica. Znači neki anarhist iz Francuske je mogao da ode i da napadne gazdu u Belgiji u podršci radnicima tamo i tako dalje. I po prvi put su vlade svih evropskih država shvatili da imaju posla sa međunarodnim nekim problemom, da to nije sada više izolovana stvar njihove države i okupili su se i Interpol je tada nastao. I među prvim odlukama tada je bila priča o potrebi informisanja javnosti o antidruštvenom karakteru anarhizma. Dakle, države su sistematski organizovano radile na tome da ljudima anarhizam prikažu kao haos, dok svi znamo, i mislim mi u pokretu znamo i Prudona i sve ostale velike mislioce anarhizma koji su uvijek ukazivali da je anarhija je majka poretka. To je ono o čemu mi govorimo. To je društvo u kome nema spoljnih pritisaka i represije koje tera pojedince i kolektive da se ponašaju na određeni način, već samoorganizovani, međusobno solidarni i ravnopravni bez hijerarhijskih odnosa. Mi pravimo dogovore koji su u interesu svih nas. Može da se kaže da je anarhizam komunizam bez nasilja. Komunizam bez države, ja bih rekao, jer država je nasilje. To je ono što kad mi govorimo o nasilju, mi govorimo o državnom nasilju. Je li tačno da su svi srpski političari iz 19. i iz početka 20. veka koji su pripadali radikalima, socijalistima, zapravo bili anarhisti? Od Žujovića, Nikole Pašića, Lazara Pačua, Dimitrija Tucovića i tako da. Naravno i Dimitrija Tucovića, ali Svetozar Marković. Celokupna ta ekipa, kako bih rekao, koja je kasnije činila vlast kod nas u radikalskoj Srbiji i tako dalje, oni su svi dok su bili u Švajcarskoj, bili deo bakunjinističkih krugova. U krajnjem slučaju postoji kod Kalezića u onoj knjizi Nikola Pašić i njegov doba, mislim da postoji spisak ljudi koji su finansirali bakunjinistički krug u Ženevi, među finansijerima i kralj Petar, odnosno Mrkonjić, tadašnji. Kralj Petar je finansirao drugog najvećeg anarhistu u Evropi. Ne anarhistu, nego je to bio bakunjinistički krug u kome su bili Nikola Pašić, Manuel Hrvaćin, cela ta ekipa Srba koji su bili u Švajcarskoj u to vreme. U krajnjem slučaju prva socijalistička partija Srpska je stvorena u Ženevi i njen program je bio eksplicitno anarhistički. Zahtevao je uništenje države, kapitalizma, porodice, stvaranje slobodne zajednice, slobodnih ljudi. Šta je ono za što se, šta su politički ciljevi anarhosindikalističke inicijative u vreme kad si ti bio njen član? Reći ćemo kasnije da si 2015. godine istupio, ali je ona nešto u čijem si nastajanju, je li tako, i u čijem si radu ti veoma aktivno učestvovao u periodu od 2002. do 2015. Cilj je deklarisan i kroz dokumenta i kroz praksu, kako bih rekao, anarhosindikalističke inicijative, ali isto tako i te međunarodne organizacije čiji je deo. Anarhosindikalistička inicijativa je deo nečega što se zove Međunarodno udruženje radnika i radnica. To je najstarija
trenutno opstajuća radnička internacionala na svetu. Sve radničke internacionale su propale ili tokom Drugog svetskog rata, ili su nastale posle, ili su nastale, cepale se pa nestale. Jedina radnička internacionala koja postoji do dan danas od 1922. je Međunarodno udruženje radnika i radica i ono je kao internacionala nastala kao odgovor na komunističku sindikalnu internacionalu koju su boljševici u to vreme pokušavali da naprave i ona je kao svoj proklamovani cilj svih sekcija, uključujući dakle i anarcho-sindikalističku inicijativu kod nas, postavila stvaranje slobodarskog komunizma, odnosno upravo anarhije. Društva koje će biti omogućiti individualnu i kolektivnu slobodu i bit će bazirano na samoupravnom organizovanju ekonomije i društvenog života. To je prilično uopšteno ispriča. Recimo, u tome što si ti rekao, ja ne prepoznajem situaciju u kojoj si ti 2004. godine dobio batine na gej paradi. A da recimo nisi gej, nego si se nije samo nije bilo to 2004. je bilo 2001. blago meni. Dobro, blago tebi 2001. Ali znači ti dobijaš znači batine zalažući se za ciljeve sobstvene organizacije. Da. Tako? A jedan od ciljeva tvoje organizacije koju sad nisi izgovorio jeste protivljenje svakoj diskriminaciji. Naravno. To malo pre nisi rekao. Izvinjavam se. Pa i ako je ona seksualna, ako je ona rodna. Po bilo kom osnovu koje nije, da. Za tu vrstu ciljeva sam te malo prepitao. Da, ali to su kratkoročni ciljevi. Ja sam govorio, mislio sam da misliš na u opštem smislu. Dakle, kako bih rekao, to na praktičnom nivou znači organizovanje sindikata, borbe sa gazdama na radnim mestima, borba na bilo kom mestu gde su ljudi diskriminisani, represirani na bilo koji način. To je štrajkovi, protesti različitog tipa, ali recimo to bi bilo zanimljivo pomenuti to 2001. godine. 2001. godine je bila jedina gej parada koji su zaista organizovali gejevi. Znači, nije organizovala država, nije organizovao... Spontana je bila. To je bila spontana, okupili su se ljudi koji su zaista bili homoseksualci, lezbijke i tako dalje i odlučili, hajmo da uradimo nešto povodom naših prava. I mi smo kao organizacija rekli, ljudi, ovo treba podržati, ovo su ljudi koji su potpuno samostalno, samorganizovano odlučili da... Mi smo došli na taj protest, nažalost, veliki broj gejeva se nije pojavio. Ja sam tamo napadnut, čak su neke fotografije kako se ja branim bile prikazane po medijima posle kao nasilje nad učesnicima gej parade. Ja sam ja udarao neke od tih koji su me napali. Dva puta sam tada dobio batine. To je bilo sve ono jedan veliki haos. Ali recimo kasnije ove gej parade su sve isključivo postoje zbog političkih razloga, integraciju u Evropsku uniju i tako dalje, to je nešto potpuno drugo i mi to nismo podržavali, za razliku od ovog događaja. Protiv kapitalista ste, je li tako? Naravno. Protiv nacionalista ste? Da. Protiv crkve ste? Protiv političke... Protiv klerikalizma? Protiv klerikalizma i protiv političkog elementa crkve. Znači, mi zaista nemamo ništa protiv, među nama imaju ljudi koji su vernici i tako dalje, to uopšte nije pitanje. Pitanje je da li crkva kao institucija koja sa jedne strane čini teološki gledano to jedinstvo vernog naroda, klera i Boga, to je nešto što je individualni izbor čoveka da li će verovati u to ili ne, potpuno uopšte ne ulazimo u to pitanje. Za maksimalna ste prava radnika... Pa, mi smatramo da gazde ne treba da postoje. To je zapravo politička pozicija koju izrazimo. Jel to znači ne samo u državi, nego i radnici ne treba da imaju poslodavce? Da. Mislim da pojam poslodavac je vrlo problematičan i mislim da služi da prikrije zapravo realni odnos. Ja te ljude volim da zovem gazde. Jer poslodavac implicira da ti on na neki način daje posao, što nekome iz perspektive čoveka koji nema posao, naravno to tako može delovati, ali zapravo mi imamo situaciju u svakoj firmi, u svakom preduzeću, da svi ti radnici stvaraju bogatstvo svom gazdi. I da gazda uzima većinu onoga što oni sprovedu, a njima daje dovoljno da ih drži, kako bih rekao, kod sebe na plati, da oni mogu da se reprodukuju, dok većina onoga što je stvorena vrednosti ide u džep gazdi. Mi smatramo da ta vrednost treba vratiti ljudima koji to stvaraju. Pokušali ste da stvorite političku organizaciju, a da ona nije organizovana u stvari, obzirom da vi izbegavate bilo kakve odnose u kojima imate nadređene, u kojima imate vođe, u kojima postoje šefovi, predsednici i tako sve da. Odluke se donose na zborovima, to je princip. Dakle, svaka od organizacija koje smo stvarali... Jer se to zove direktna demokratija. To se zove direktna demokratija. Znači, kad svi imaju isto pravo da o nečemu odlučuju. I da iznesu predloge šta kako raditi i da taj predlog onda bude saslušan i o njemu glasano od strane svih koji su aktivni. Nije li takva organizacija ili dezorganizacija zapravo neefikasna i nekonkurentna kada se nađe na političkom tržištu ili u konkurenciji drugih političkih organizacija koje su organizovane na način koji može biti ubitačan, prodoran, zato što
postoji samo jedna volja koja se poštuje. Nije ni to možda razlog, to što vi zapravo nećete da se organizujete, to što vi birate izvesnu horizontalu da svi budete jednaki, da nikad niste stekli neku popularnost. Tu postoji dva nivoa. Dakle, prvo, anarkosindikati su ekonomske organizacije. Oni nisu u tom klasičnom smislu ideološke političke organizacije. Oni nisu pandani političkim strankama. Pandan u anarhističkom svetu političkoj stranci bi bio anarhistička federacija ideološka koja okupi ljude zato što su oni anarhisti. U anarkosindikatima članstvo ne mora da bude ideološki anarhistički orijentisano. Bitno je da funkcioniše po principima koji su anarhistički, a to je ta direktna demokratija, to je ta direktna akcija kao metod borbe i tako dalje i tako dalje. Sad to je jedan nivo, znači da postoji ta razlika. Dakle, ne bi poistovećivo. Mi imamo problem što realna kapitalistička levica u Srbiji nije postojala posle 5. oktobra. I jako dugo period je anarkosindikalistička inicijativa bila jedina levičarska organizacija. I onda je anarkosindikat, iako mu je primarna delatnost sindikalna, bio u obavezi da se bavi ideološkim pitanjima. Mi smo kao anarkosindikat se bavili različitim ideološkim pitanjima od Kosova do ne znam nija čega, zato što nije bilo levog glasa koji bi nešto tako rekao. A danas anarkosindikalistička inicijativa, to znam preko mojih prijatelja koji su aktivni tamo, ona se organizuje sa radnicama u tekstilnoj industriji, sa radnicima u vodovodu, sa radnicima u elektrodistribuciji. Znači, to su stvari koje radi i tu je naš konkurent drugi sindikati, ako ćemo to tako da gledamo, a svako ko je bilo gde radio zna kako izgledaju svi ovi žuti sindikati. Koliko je dogovora napravljeno od strane korumpiranih birokrata, koliko je članarina otišlo za letovanje tih istih birokrata, koliko nikad ništa niko nije dobio od tih sindikata. I mi tu zapravo nemamo neku vrstu. Nama je najveći problem ta vrsta medijske, negativne. Sećam se još dok sam bio aktivan u sindikatu, pa se ode negde na neke brodove, pa se tamo radi, tamo neki od kapetana koji kaže anarhosindikat, pa oni su gori od mafijaških sindikata. To je neka vrsta imidža. Ali sa druge strane, radnicima vrlo često kada dođe do preko glave, baš zato su spremni da se kontaktiraju sa nama i baš zato su spremni da nekako uđu u zajedničku borbu za neka svoja prava. A vi u stvari pokušavate da promenite društvo tako što nećete da osvajate vlast. Da, mi ne želimo da osvajamo, mi želimo da uništimo vlast. To je, mislim, anarhistički stav o celoj toj stvari. Mi ne želimo da preuzmemo vlast, mi želimo da vlasti nema. Jer smatramo da vlast služi isključivo interesu bogatih i manjina. Hoćete da vaša ideja preovlada, a vi nećete da vladate. Mi nećemo da naša ideja preovlada. To nije kontradiktorno. Ne. To ja mislim da je vezano za Marksovo shvatanje, jer ja sam u tom smislu prihvatam marksističku analizu i materialističku analizu i pitanje svesti. Ne stvara svest praksu, nego je obrnuto. Određena praksa stvara neku svest. Nama uopšte nije cilj da svi ljudi budu anarhisti. Nama je cilj da se ljudi organizuju direktno demokratski i da direktnim akcijama se bore za svoje interese. Ne, da se našalim. Samo napred, naravno. Vi ćete da podržavate pedere, a očekivat ćete da će ljudi da se organizuju sa vama ili... Pa ne, dobro, dakle, ja prvo ne mislim da je bilo kakav problem podržavati bilo koga koji ima dobrovoljne, imaju neku seksualnu orijentaciju koja podrazumeva dobrovoljni odnos s drugim ljudima. Što se mene tiče kao anarhisti, ja smatram da svako treba da radi šta god želi u životu, dok, kako bih rekao, sa druge strane ima dobrovoljni odnos od strane druge osobe. San svakog Srbina je da bude gazda, vi ste protiv gazda. Da, sam svakog Srbina je da bude gazda, ali tu je pitanje šta su sve srpski snovi i koliko su Srbi svesni svojih snova. Jer ja mislim da tu postoji jedno hodanje u snu vrlo često kod nas, a to je, znaš, ono, to je isto pitanje odnosa prema religiji. Naprimjer, 80% Srba će reći da su, ili 70% će reći da su pravoslavci. Ali kad ih pitate da li veruju u mit o rezurekciji, to je manje od 5%. U šta, da li veruju? Ideju da je Isus Hrist, nakon što je razapet na krst, ponovo ustao. To je bazični hrišćanski mit. Dakle, ti ako si hrišćanin... O vaskrsenju. Ti ako ne veruješ u to, ti nisi hrišćanin. U Srbiji niko nije lud da veruje da čovjek koga ubiju može da oživi. Jednostavno, ljudi su normalni od toga. Ali će reći, naravno, da veruje, jer to, kad kažu da su pravoslavci, to podrazumeva kod njih gomilo nekih drugih političkih zapravo elemenata, mnogo više nego zaista religijskih odnosa prema tome. Tako da... Slušaj, ja sam rođen u Šumadiji. Meni nije problem da prihvatim ideju da je Isus vaskrsao. Ali mi je problem da prihvatim ideju da je njegova majka ostala nevina posle porođaja sa njim. A to je jedna od crkvenih dogmi i kažu, ko ne prihvata bilo koju od crkvenih dogmi, taj je prognan iz crkve. Naravno.
Tako da mi ne vredi da se izjašnjavam kao pravoslavac, jer sam siguran da sam izgnan istog trenutka kad sam ovo izgovorio, čak i ako nisam kasnije. Neki od mojih predaka su bili popovi Tolstojevštine i bili su kod Tolstoja na Jasnoj Poljani i došli su bili ovde posle. Ja imam i sa majčine strane neke slike Tolstoja iz tog vremena, tako da taj tolstojevski anarhizam je recimo jako zanimljiv, je li imao neke efekte i ovde i postojali su i grupacije ljudi koji su bili za to zajedno. Pričaš o Boškovićima ili o Trivijoncima? I o jednima i drugima, govorim i o jednima i drugima. I o Boškovićima, jedni i drugi, nevezano, jedni od drugih su imali kontakte sa Tolstojem u to vreme koji ima ono svoju, kako bih rekao, Tolstojevsku crkvu. Pre stoji nešto malo više godina su oni boravili u Rusiji, neki od njih u stvari. Neki od njih su boravili i vratili se nazad. Ja imam, evo, u Valjevu imam tu sliku Tolstoja koja je doneta od onda, koja stoji tu kao porodična neka relikvija, kako bih... Ali pogledaj to ogromno političko šarenilo koje postoji kod tebe u porodici. Da. Evo vas koji se zalažete i za jedno i za drugo. Evo vas koji hoćete i jedan i drugi anarhizam. I za Nedića, i za Tita, i protiv Tita. Klasični Srbi, reki. Da. I neobično je samo što se sve to sastalo kod vas. Ti upravo si nam govorio o tome da si protiv gazda, da si protiv privatne imovine, kao i svi ostali iz anarcho-sindikalističke inicijative. Tvoj otac je jedan od 200 najbogatijih Srba. Istina, naravno, zahvaljujući svojom zaslugom, nije nikoga privatizovao, niti bilo šta slično radio, čovjek je ekonomista, je li tako? Mislim, evo, ajmo tu da razjasnimo. Ja ne mislim da bilo ko može svojom zaslugom da bude najbogatiji Srbin. A ti si protiv svog oca? Nisam ja protiv mog oca, ja sam protiv, mislim, jesam toliko koliko je on gazda, kako bih rekao. Dakle, ja imam problem sa gazdama i ja mislim da niko ne može bude najbogatiji čovjek svojim radom. To ne postoji. Dakle, on možda nije bio klasičan kriminalac koji će da privatizuje šećeranu za jedan dinar ili tako nešto, ali sama činjenica da je on imao firmu gde su radnici radili za neke plate, a on je uzimao višak koji pravi ta njegova firma, kazuje da to nije zapravo urađeno svojim radom, nego radom tih radnika. I svaki gazda je sve što je napravio, napravio radom svojih radnika. Nijedan gazda nije napravio nešto svojim radom u tom smislu. On je radio u svom domenu, kako bih rekao, posla, ali i tu sad ne možemo mi da ulazimo u činjenicu da je sistem bio postavljen na određeni način, pa sad ti ako radiš, ti ćeš doći u tu situaciju, ali ako gledamo to filozofski i vidimo šta se suštinski dešava, neko ko ima 100 zaposlenih ili neko ko ima 10 zaposlenih, on živi od tih 10 zaposlenih. I tih 10 zaposlenih prave za sebe platu, plus platu za njega, gazdu, i za njegova kola, i za njegovu porodicu, i za njegovu kuću, i tako dalje, tako dalje. Zatimore, ti se zalažeš za štrajkove, pa čak deo anarhističke borbe su i sabotaže, je li tako? Apsolutno, da, da. Na radnim mestima. Tvoj tata je imao firmu koja je prodata Amerikancima, čija je jedan od poslova bila zaštita radnih mesta, kompanija, je li tako? Ovih najvažnijih stvari kojima jedna država raspolaže, pa i najveće kompanije. Pogledajte, evo vas na različitim stranama, tatini radnici, u nekom trenutku bilo ih je 3000, su zapravo trebali da strepe i tvoj tata je trebao da strepe da li će među onima koji će da naprave neku štetu negde naći svoga sina. Pa mogu se, da. Jeste. Kako si se osjećao zbog toga da znaš da si na suprotnoj strani od svog oca? Kako se, izvini samo, kako se tvoj otac Tihomir osjećao znajući da je na suprotnoj strani od svog oca Ratibora? Ratibora, pa da, to je očigledno nam porodično to ide. Imamo Titovog generala, tvoga dedu, imamo njegovog sina koji posle karijere, ja ne znam čime se on bavio pre nego što je postao direktor Hajata. Nije on bio direktor Hajata, ne, on je bio direktor neke firme koje vlasti Hajata. To je druga stvar. Još veći gazda od direktora Hajata. Pa da, mislim, drugačije je stvar. Ali kakav su odnos imali ti očevi i sinovi, taj otac i taj sin, znajući da su na suprotnim stranama? Ili da li bi se ta dihotomija... Ili recimo kakav je odnos imala Sonja Drljević sa mojim otecem? Oni nisu mogli da se podnesu iz tih razloga istih. Dakle, iako su oni brat i sestra. Dakle, to je ta veza, naša porodica imala jasno ideološke... Unutrašnje konflikte. Pa da, konflikte, da, zato što je... Zbog različitog odnosa prema... Ideologiji, ako ćemo tako, pravo. Sonja je taj problem onda morala imati prema svom ocu, generalu Savu Drljeviću, jer je on bio čisti komunista. Da, on je bio čisti komunista, ali ona tu, ja mislim da je te kasnije nekako ideološki tu svoju poziciju razvila da bi došla u situaciju da sa njim, ja sam kao mlad došao u tu situaciju i, kako bih rekao, taj odnos je bio takav da je moj otac prepoznavao svoj klasni interes i govori uvek zašto bi ti ja pomagao kad ti radiš protiv mog interesa. To su njegove reči. Pa da, naravno, a ja sam sa druge strane prepoznavao šta je neki drugi interes, tako da... Ja sam u jednom trenutku, baveći se porodičnom istorijom, došao do zaključka, činilo mi se neverovatnim ono što je država Srbija uradila tebi
i tvojim prijateljima 2009. godine. To je ono čuveno suđenje šestorki, ja ne znam da li naši gledalci pamte, ali to ne treba brkati sa suđenjem šestorki iz 80. godina, koje su također bili revolucionari u neku ruku, ali... I neki od njih su se angažovali u našem slučaju u odbrani. Iz beogradske šestorke iz 80-ih, Pavluško Mširović i još neki ljudi su bili angažovani u našoj odbrani sad ove šestorke. U jednom trenutku sam pomislio da bi ti neverovatni obrati koji se dešavali u odnosu države prema optužnici, prema vama, bi možda mogli imati veze sa time da se pokušava otkupiti za što manje pare firma tvoga oca. Jer je negde otprilike u to vreme, pomislio sam da se može desiti da se tvoj otac odrekao firme koja je u tom trenutku bila možda najveća firma za obezbeđenje u našoj zemlji, imao je on naravno i druge poslove, da bi tebe spasao i da bi tebe poštedeo onoga što ti je država spremila. Jer je bilo zbilja neobično da stupi jedna optužnica na snagu protiv tebe, da se ta optužnica preko noći promeni u nešto što je neverovatno, da se 2-3 godine kasnije ponovo vrati ta optužnica, kao da je bila klackalica u kojoj si ti bio taj koji je trebao da plati ceh za nešto što je možda tvoj otac uradio. Nije to stvar. Mogu da sigurno... Dakle, u pitanju je kod nas odnos prema nama je vezan za međunarodne institucije. Jako je bitno shvatiti da mi, to sam čak pričao sa ovim vašim kolegom koji me je dovezao ovde, ljudi imaju pogrešan odnos prema, misle da su danas države ono što su bile ranije, da nisu međusobno povezane. Mi moramo shvatiti da živimo u jednom svetskom sistemu i svaka država u njemu ima svoju poziciju. U centru, na poluperiferiji, na periferiji. Mi se nalazimo na periferiji i kad se vi nalazite na određenoj poziciji, politika se sprovodi na određeni način. Vi kad se nalazite na periferiji, vi nemate nacionalnu buržuaziju, vi nemate vaše lokalne vladare koji imaju neku svoju politiku koju sprovode. Isključivo imate kompradorsku buržuaziju. To su ljudi koji rade u interesu stranih vlasti, a uz to sebi finansijski omogućavaju neku vrstu ličnog bogaćenja. Kod nas od 5. oktobra ne postoje, ajde da se razumemo, Milošević je ranije radio sa Amerikancima i cijela ta stvar znamo kako je izgledala, ali pogotovo posle 5. oktobra ne postoji neka vlast koja nije kontrolisana od spolja. I stvari koje se ovde dešavaju, se dešavaju zato što od spolja postoje određeni zahtevi, pritisci i tako dalje. Nama je taj slučaj, nakon što smo pušteni 2010. i oslobođeni na prvom suđenju, mi smo organizovali protest protiv NATO-a, jer je Boris Tadić organizovao najveći skup NATO-a na svetu, u Beogradu, 2011. godine. Mi smo napravili protest, mene su tada uhapsili na tom protestu i tada su krenuli ponovo krivični postupak protiv. To je bilo treće, četvrto hapšenje. Da, to je bilo treće, četvrto, ali mislim da je direktno vezano za te odnose međunarodne, NATO. Ja sam u tom trenutku kad sam bio uhapšen bio, i to je sad već druga priča. Šta pouzdano znamo? Znamo da postoje ministarska mesta u srpskim vladama u posljednjih 20 godina na koje ministar ne može biti izabran ako nema podršku najmanje jedne od velikih zapadnih ambasada. I znamo da pojedina mesta u našem pravosudnom sistemu, naročito ona najviša, tužilaštvo za ratne zločine, tužilaštvo za specijalno tužilaštvo i državni tužilac ne mogu biti birani, a da također nemaju istu tu podršku. Gospodin zamenik javnog tužioca, koga sam ja malo pre pomenuo, posljednjih 15 godina obavlja tu dužnost. Znači, on je sasvim sigurno bio izabran u saglasnost ambasada i to je isti taj čovek koji stoji iza promene prekvalifikacije krivičnog dela, koji će vas i onog trenutka, kad čak budete oslobođeni, će ponovo vratiti, insistirati na tome da budete gonjeni kao međunarodni teroristi. I za tog čoveka ja imam razloga da verujem. Pritom ne kažem da je to sigurno. Imam razloga da verujem da je u pitanju čovek koji je instrukcije dobijao negde sa zapada. Apsolutno. I da bi ti i tvoja grupa mogli biti žrtve nekog cenkanja za koji sam pomislio da bi mogao biti uključena i kompanija tvoga oca, da bi bila lakše preuzeta ili da bi se možda nešto drugo uradilo. Mojim beleškama stoji da je cijela porodica Trifunac ima veze u tajnim službama. Da, od Crnorukaca pa nadalje. Eto vidi, sad samo ti proširi, ovo će sada, ako nije bila šala... Ne, nije šala, ne. Znači, od Crnorukaca, znamo za veze koje je tvoj deda uspostavio, deda koji je bio general UDBA, negde je pisalo na internetu, ali na to se ne mogu osloniti kao nešto što je bilo pouzdan podatak, da je tvoj otac, prirodno tome da mu je deda bio u UDBA, mogao imati neke veze sa bezbednošću. Ja ne znam, ali vrlo moguće. Jedna od njegovih najvećih kompanija, ProGuard je bila firma za obezbeđenje. Ona je sada deo američke kompanije koje obezbeđuju čak i Pentagon, koje obezbeđuju američke nuklearne centrale i tako dalje. Čini mi se da se to ne radi, a da ne postoji visok stepen saglasnosti ili ne postoji visok stepen potrebe.
Da, da, ali u tom kontekstu ja i mislim da je... Nije li mogao zamenik javnog tužioca Srbije vršiti pritisak na tvoga oca da bi nešto isposlovao preko tebe, jer su promene u procesu protiv tebe, vraćanje napred, nazad, prosto neverovatne. Sam tvoj advokat, gospodin Srđa Popović... Ja sam imao 5 advokata. Jedno, ono što sam slušao na televiziji B92... Da. I rekao da je razgovarao sa kolegama, svima njima je prosto neverovatno to što je tužiloštvo radilo, da je to potpuno nezakonito. Ti ćeš čak prebaciti da je u pitanju vlast Borisa Tadića. Da, preko... ja mislim da je tu, dakle, u čemu je poenta? U skladu sa onim što smo pričali ranije o kompradorskoj buržuaziji, ja ne mislim da bilo ko ovde ima bilo kakvo svoje mišljenje od ljudi iz vlasti. Znači, i da oni sprovode stvari na svoju ruku. Mislim da je to nešto što se dešava kontrolisano od strane spolja, od strane njihovih centara moći. U tom kontekstu mislim da je ova teza o firmi pogrešna, baš zato što je moj otac imao tu politiku, on je već bio u kontaktu sa svim tim ljudima. Ministri su tu da obavljaju poslove za gazde. Nisu ministri tu ljudi koji nešto... Tvoj otac je već to sve znao. On je to već imao dogovor oko te firme ranije. Dakle, to nije stvar koja se dešavala vezano za ovaj slučaj. I moj, kako bih rekao. A ono što mogu da znam je da ja sam od 2006. godine do 2009. kad sam uhapšen bio generalni sekretar Međunarodnog udruženja radnika i radnica. Ja sam koordinirao štrajkove i nasilne štrajkove i proteste širom sveta, od Turske do Amerike, Starbucks-e smo zatvarali. To je bio, znači, jedan, kako bih rekao, veliki haos na međunarodnom nivou. I ono što znam je da su ljudi iz vojno-obaveštene službe iznajmili stan pored mog i selili su se nedelju dana pošto sam uhapšen. I to je vezano isključivo za taj rad u internacionali. To je ono što je bila stvar. Strah vlasti od radničkog bunta. Ja ne mislim da je čak stvar na nivou Srbije u pitanju. Mislim da je stvar u tome što sam ja koordinirao međunarodni pokret. Ta naša internacionala u onim zemljama gde postoji obaveza da obaveštene službe jave godišnje šta rade i koga nadgledaju, se u svim zemljama, od Norveške, koji znamo koju ulogu ima u američkoj spoljnoj politici, NATO-a i tako dalje ovde, se navodi kao glavna meta koja koordinira teroriste iz celog sveta. I to postoji ta vrsta fokusa na našu sindikalnu internacionalu decenija. Mislim, kako bih rekao, dakle već skoro jedan vek. I mislim da je tu situacija bila, ja sam bio prvi generalni sekretar internacionale koji nije iz Zapadne Evrope, ikada u istoriji. I to je po prvi put se našlo nešto u Beogradu tog tipa i mislim da je moja pošta je ceo život otvarana. Znači, ja od kada imam kontakte sa internacionalom, ja nikad nisam dobio pismo koje nije otvoreno, cirkular, dokumenta iz internacionale koje nisu bila otvorena, fotokopirane i tako dalje. U trenutku kad sam ja postao generalni sekretar internacionale, mislim da u tom trenutku je i fokus međunarodnih obaveštenih struktura bio orijentisan ka nama. I da se onda čekao neki način da može da nam se stane na rep. Tako da ne mislim da je srpska politika na bilo koji način tu bila relevantna, niti srpska ekonomija, jer mi nismo bili neka, i dalje nismo bili sila neka koja je mogla da dovede u pitanje taj sistem ili nešto tog tipa. Mislim da je u pitanju spoljni pritisak oko cele stvari. U kojem je sarađivala kontraobaveštena služba, vojska i... Vojska, ko zna, dakle, funkcioneri, verovatno ovi koje možemo da nađemo u Wikileaksu, su bili ti koji su na neki način sprovodili neke zahteve koji su spojili. Srbija je nakon toga stavljena na zemlju spisak zemalja koji imaju u sebi terorizam, što podrazumeva poseban vrstane tretmana na međunarodnom nivou posle toga. Posle čega? Posle našeg optuživanja za terorizam. Je Srbija sledeće nedelje ili za 2 nedelje je bila postavljena na spisak zemalja koje imaju aktivne teroriste, što onda podrazumeva u međunarodnim odnosima čitav jedan set stvari koje oni moraju da urade unutar sebe da bi to sve promenilo i tako dalje. Iako je vaša optužba i vaše suđenje bilo potpuno nezakonito, što će se kasnije ispostaviti, jel tako, posle 8 godina, apsolutno. Će trebati 8 godina. Da. To znači da onaj koji vas je tada optužio, morao je znati kakvu će posledicu izazvati da će cela zemlja preći na listu zemalja koje podržavaju terorizam. Da. Ajmo redom. Kad su te prvi put uhapsili i zašto? Mene lično, nevezano za taj slučaj, jel? Pa ja sad ne znam kako ti to tretiraš. Ja sam jako davno put, ja sam mnogo puta hapšen, ja stvarno. Znači, prvi put su me uhapsili verovatno na protestu protiv antiglobalizacionog protestu ispred kanadske ambasade 2000-te, kad je u Otavi bio neki protest. Pa smo mi pravili protest. 2000-te, znači imaš 19 godina, rođen si 1981. godine, sa 19 godina.
Nisi demonstrirao za vreme Miloševića zajedno sa drugim otporašima, nego si čekao da dođe narodna demokratska vlast pa da tek tada počneš da demonstriraš protiv nje. Ja sam 90-ih nisam bio u otporu zato što mi je uvek bilo sumnjiva cela ta stvar, dakle što se kasnije pokazalo kao CIN projekat, je li, to konzervativni CIN projekat, ali sam bio u vezi sa ljudima iz antiratnog pokreta. I ja sam ono, koliko smo mogli pred bombardovanje i tako dalje, pokušavali smo, lepili neke plakate, išli malo po Srbiji i tako dalje, pokušavali neki antiratni glas da kažemo. Vratit ćemo se na ovo pitanje sa time kad si sve hapšen. Da li je tačno da su anarcho-sindikalisti zajedno više proveli u zatvoru nego što su vaše storice, više nego svi otporaši za vreme Miloševića? Za vreme Miloševića. Da, to je tačno. Progon demokratskih vlasti prema anarcho-sindikalistima je bio veći nego što je progon... Nego što je bio problem prema svim. Znači, mi smo to dobili od ljudi iz otpora, da li nam je neko rekao, od ljudi koji su bili tamo u pravnoj službi, pa je znao koliko su oni dobijali svi kazni. Dakle, o broju zatvorskih dana govorimo. O broju zatvorskih dana, znači naš šestoro je samo više od svih njih bilo. A da ne govorimo o tome da je bilo još članova anarcho-sindikalističke inicijative koji su iz različitih razloga... Dobro, to je kvantitet. A sad, ajde pređemo na kvalitet. Ima ljudi iz otpora koji kažu nama su pretili motornim testerama. Nama su pretili, je li bilo sličnih stvari? Nama su u zatvoru, pa prva i osnovna stvar je optužnica za međunarodni terorizam. Razumete, mi kad smo to čuli, niko nije mogao da veruje, jer to zvuči kao da ste u nekom filmu, sada neko vas optužuje za međunarodni terorizam, ali to se nije završilo tako. Prvo, mene su zakačili da visim ispod stepeništa sa lisicama iznad glave, zato što sam vikao ljudima da ćuti i da ne govore ništa dok ne dođu advokati. Davili su jednog od naše storice, mog druga Ivana, njega su davili kaišem da bi potpisao dokument da smo planirali da bacimo bombe na grčku ambasadu. A da nije to ono što se inače već desilo, dakle da je neko bacio neku flašu sa benzinom. Oni su sad želeli da nekako dobiju dokaz da je nama cilj zapravo da ubijemo konzula time što ćemo baciti bombi. Oni su fizički čoveka davili kaišem pokušavajući da... O tome je Janković čak dok je bio zaštitnik građana imao neku vrstu izveštaja. Šta je značila rečenica nemoj da te vodimo na Dunav? Pa mislim da je jasno. Zaista ne znam, je li to neka uobičajena praksa? Mene su hapsili u Valjevu, ovde su jako fini. Ne koriste takve mere. Tako da ne znam šta se dešava u predstavnici. Davljenja i tako dalje. Mislim, pazite, to nije stvar, opet, ja ne mislim da to dolazi od nekog spontanog, sad policajci po sebi, njihov posao je represija i tako dalje, ali meni se, kad ja komuniciram sa njima, retko kad se dešava to, a da ne postoji zapravo od ozgo neka vrsta dodatnog zahteva da se nešto izgura. Ono što je jako bitna stvar, mi smo bili privedeni, ja za podstrekivanje, ostali za napad na grčku ambasadu, optuženi za međunarodni terorizam, a grčka ambasada je istog dana sledećeg rekla da ne želi da se povlači bilo kakvu potražnju, bilo šta ne zahteva od nas. Znači, smatrali su da nisu oštećena strana. Grci vas nisu teretili. Grci nas nisu teretili. Smatrali su da nisu oštećena strana već sledećeg dana. Mi smo 6 meseci bili tu, već sledećeg dana smo bili sa strane njih, a uz to, pošto je moja baka Grkinja, pokojna, dakle i sa te strane imam poreklo grčko, ja pored srpskog pasoša imam i grčki pasoš. Ja sam bio optužen za međunarodni terorizam. Međunarodni terorizam u svojoj definiciji, taj član zakona je ukinut posle našeg suđenja, oni su izbacili, to više ne postoji, sad samo postoji terorizam. Tamo je definisano da je međunarodni terorizam napad na tuđu državu. Ja kao Grk, meni Grčka nije tuđa država, meni je Grčka kao i Srbija moja država, kako bih rekao. Tako da sama stvar je od početka bila potpuno idiotska. Nije imalo nikakvog utemeljenja i mislim da je stvar vremenom, kako bih rekao, kad smo pušteni, delovalo je kao da se to završilo, 2010. I onda, kao dokaz toga da to zapravo nema veze nikakve sa lokalnim stvarima, je činjenica da istog dana kada su DSS i Obraz pravili protest protiv NATO-a na platou, mi smo pravili protest ispred Sava centra gde su se NATO generali okupili, stotine ljudi su bačeni sa ivice, pohapšene desetine ljudi, ja sam dobio 15 dana prekršajno zatvora koji sam odslužio. 2011. godina, to je 2 godine kasnije, to je... Treće ili četvrto hapšenje, je li tako? Da. Sam dobro zapamtio, 15 dana zatvora. 15 dana prekršeno i krivično koje je trajalo do prošle godine. Ja sam do prošle godine oslobođen i za krivično delo anti-NATO proteste i za krivično delo grčke ambasade. Jer je to proces koji gde sam ja bio optužen da sam sprečavao policiju da razbije taj skup. Ja sam vikao da ne znam ja, da se ljudi ne razilaze jer nema presude. Grčka ambasada, 2009. godina, to je znači septembar mesec, avgust, 24. i 25. avgust. Navodno, vas šestoro,
sa tri pivske flaše pune benzina, sa krpama na njima i sa sprejom vršite revolucionarni napad na grčku ambasadu tako što ste napisali slovo A na ambasadi, je li tako? Tako što je jedan od vas bio trapav i razbio svoju flašu pre nego što je stigla. Tako što je drugi bio trapav pa flašu nije dobacio svoju, to su znači od njih tri dve su ostale, nije dobacio do zida i samo je jedna flaša zapravo završila pivska na ambasadi. To je zapravo delo, je li tako? Pazi, nije baš tako, to je tako medijski prikazano. Oni su bili malo pametniji u optužnici. Pa, dakle, oni su medijski pokušavali stvar da hendluju od početka. Ivica Dačić se pojavio na televiziji, on je rekao da ima odmah posle tog nekog, dakle, nešto je bačeno pored Grčke, na asfalt ispred Grčke ambasade. Oni su to odmah medijski počeli da predstavljaju kao jeli, neka vrsta terorističkog napada, sa tim da je Dačić rekao da postoje DNK dokazi, da postoje videosnimci ljudi koji su to uradili i da postoje telefonske veze, odnosno presetnuti pozivi. A kad je došlo suđenje, mi smo videli da piše sledeća stvar. Da sam ja optužen kao podstrekivač, da je tada i Kurepa optužen kao pomagač, da su ovo četvoro bili tamo, da ne postoje nikakvi videosnimci, da ne postoje nikakvi DNK dokazi, a telefon za koji su tvrdili da je koordinisan i da je moj telefon, je zapravo telefon neke žene iz Islanda, koja živi na Islandu. I registrovala telefon ovde, ali živi na Islandu. Ali oni su to smatrali da je to sada, razumete, da to su stvari sa kojima su oni izašli pred sudiju. Moj gost Dragan Marić je ovde, otprilike je to bilo godinu dana samo razlike, je rekao sličnu stvar koju si ti rekao, da je tadašnji ministar unutrašnjih poslova, gospodin Ivica Dačić, takođe izmislio dokaze koji su se ticali njegovog hapšenja i navodnog pokušaja atentata na predsjednika Republike Borisa Tadića. To je vreme kada je ministar unutrašnjih poslova, i on će to biti praktično do ovog najnovijeg, Ivica Dačić, a ministar pravde je Snežana Malović, tako, bivša šefica kabineta. Sa tim da je važno naglasiti da zapravo je policija bila najkorektnija, koliko god to bizarno zvučalo. U tom slučaju oko Grčke ambasade, policija je bila najkorektniji deo institucija. Oni... Čekaj, neki tu nisu imali da jedu dva ili tri dana, policija im nije davala da jedu. Ja nisam imao da jedem isto. A kako možeš reći da policija bila... A zato što, zamislite kakvi su onda ovi ostali. To je ono što pokušavam da vam kažem. Nije, ja kao anarhista imam negativan stav prema policiji po definiciji. Ja smatram da je policijski posao ja nečastan posao, kao i profesionalne vojske. Mislim da su to nečasni poslovi koji služe isključivo interesu gazda. Ali možete misliti kakvi su onda ostali ukoliko je policija najkorektnija. To onda govori o jednom dramatičnom padu bilo kakvog nivoa. Nas, taj grupu ljudi koju je uhapsila policija, oni su okarakterisali događaj kao izazivanje opšte opasnosti. Što je inače pravilo policija kada ima neki događaj da je bilo neke vatre. Ona to optuži, kaže da je to izazivanje opšte opasnosti, pa onda idemo da vidimo na suđenju šta je. I oni su to tako i okarakterisali. Da nije bilo Radovanovićevog poziva, da nije bilo pritiska od spolja, cela ta stvar bi se verovatno tako nekako i završila sa tako nekom... Imaš li razloga da veruješ da je neko iz Tadićevog najbližeg okruženja intervenisao kod tužioca da traži prekvalifikaciju? Imam, da. Imam, ali budući da nemam nikakve dokaze, ja mogu samo svojim nekom mišljenjem da kažem i informacije koje sam dobio, dobio sam od ljudi koji neće te informacije ponovo dalje deliti javno, tako da imam indikcije da je Jeremić u to involviran, ali ja zaista ne mogu da to... Ratibore, ti si u nekim drugim intervjuima bio prilično otvoren, recimo ti si uspeo da izgovoriš rečenicu koja otprilike glasi: mi znamo svašta o predsjedniku Tadiću, mi znamo i s kim je i kada je duvao. Pa znamo. I tako dalje. Apsolutno znamo. A sad ti je ovde neprijatno. Ne, nije mi neprijatno, nego mi je neprijatno zbog tebe. Ne bih želao da tebe neko sad onda predstavi kao čoveka koji ide i huška protiv sadašnje opozicije, pa da završiš kao neki Vučićev dron ili već nešto tog tipa. Ne bih se ja brinuo za to, ali me stvarno zanima s kime je i šta je tačno duvao predsednik Tadić, ali ne moraš to reći. Predsednik Tadić je uradio mnogo goru stvar. Dakle, Boris Tadić je direktno kriv što je njegova žena završila u manastiru. On i njeg
njegova žena su teli da naprave urbano gerilsku grupu. Kontaktirali su Pavluška i Inširovića. U to vreme su se oni... Ajmo samo da bude jasno. Pričaš o pokojnom Pavlušku i Inširoviću, jednom od one šestorke iz 80-ih godina koji je tada bio osuđivan od strane komunističkih vlasti. Zajedno sa svojom suprugom Jelkom Inširović i Mila Nikolić i cela ekipa je bila zajedno tada. Mila Nikolić je suprug od Sonja Lihti. Sonja Lihti, tako da. I pričaš informaciju koju zapravo ne može da nam potvrdi Pavluško, jer je Pavluško... Pavluško je o tome govorio, postoji u Novostima iz Hrvatske, intervju gde je to pisao. A Pavluško je neko koji je bio na tvojoj strani tokom... On je, dakle, angažovao se mnogo u našem oslobađanju. Izvini, prekinuo se. Znači, Boris Tadić je zajedno sa svojom ženom, odnosno tada devojkom ili već kako, ne znam kom su odnosu, bili Zastavniković, Veselin, kako se ne varam. Dakle, njih dvoje su imali nameru, on je bio uvek gluplji, što možemo da vidimo i po njemu, ali dakle, on je bio gluplji u paru, ona je bila inteligentnija i došli su kod Pavluška sa namerom da prave po uzoru na RAF, po uzoru na ono Crvene brigade i tako dalje, da prave svoju urbano-gerilsku organizaciju. Pavluško, naravno, koji je bio trockista starog kova, ih je oterao, što se kaže, UPM i rekao im dosta budalaština, ajmo da se organizuju radnici, ajmo da radimo nešto u tom smislu ozbiljnije. Oni su nastavili incidente da prave i onda su bili privedeni. Boris je svedočio protiv nje i ona je dobila određenu zatvorsku kaznu. To je bila stvar sa Borisom Tadićem. I o tom imate u Novostima, Pavluško Inširović je dao intervju vrlo detaljan sa svim tim detaljima. Dobro, i 10 godina kasnije, evo tebe kako organizuješ grupu. I meni je rekao Srđa Popović, pokojni koji me branio, ako ovaj nastavi ovako, misleći na Tadića, ja ću da izađem javno da pričam šta je on radio. To je meni rekao moj advokat u tom trenutku. Ali još jedan pokojni. Još jedan pokojni koji mi je to rekao u ćeliji dok je došao kod meni i rekao, ako se ovo nastavi ovako, ja ću izaći i reći šta je radio Tadić. Ima jedna stvar koja mi se nije svidela kad sam pratio šta se tačno dešavalo u toj grupi ljudi koja je navodno bacila molotovljeve koktele. Nisu molotovljeve koktele, oni su u optužnici napisali da su molotovljevi koktele i onda su eksperti došli i pokazali da je u pitanju flaša sa benzinom, što je nešto potpuno drugo. Molotovljev koktel je vojna oružje, vrsta oružja koje se koristi i u vojsci i zna se tačno kako se pravi. Ulje, benzin i tako dalje. Ovo su flaše sa benzinom, to je nešto potpuno drugo. Flaše sa benzinom su napunjene, uskoro kreće svadbena povorka. Tako, to beše ona lepa pesma od Džonija Štulića. 600 ljudi u akciji, kao da je u pitanju anarhistički stereotip, obučeni u crno. To su sve priče policijske. U ponoć stižu na lice mesta, okupljaju se sa raznih strana grada. Da. Postoji precizan plan akcije koji je razrađen. Petoro ljudi kreće na ambasadu, a pritom ih onaj koji ih je inspirisao i koji je vođa čekao u pizzeriji koja se zove Orao. E, šta me iznenadilo? Revolucionarna porodica, narodni heroji, partizani, deda Titov obaveštajac, adjutant kod ovoga. Ošamario je nemačkog komandanta logora i zvogao je na dvoboj. Ti čekaš ljude da obave prljav posao pa da se onda... I pritom i sediš za to vreme u pizzeriji koja se zove Orao. Ne, to je naravno sve izmišljotina policijska. To piše u optužnici, imao sam to optužnicu u rukama. To piše u optužnici, doduše ne piše za Petro, piše za četvoro. Zato što Kurepa nije uopšte nikad optužio ni za šta. On je završio zato što me zvao telefonom sutradan. On je zato završio 6 mjeseci zato jer me sutradan zvao telefonom. Dakle, da, to piše u optužnici, naravno, koja se pokazala na kraju da nije tačna. Što nisi išao sa njima? A ja nisam učestvovao u tome, to uopšte niko od nas nije ni radio. Dakle, u pitanju policijska podmetačina. Niko od nas nije učestvovao u celoj toj stvari. Hoćeš da kažeš da je sve izmišljeno? Sve izmišljeno, apsolutno. Dobro, a mi onda objasni, kako je onda zaista goreo prozor, kako je tamo stvarno bila vatra i kako to da su Grci rekli, mi za ovo nećemo da... Evo, tražimo je tako, znači da je nešto ipak bilo i otkud šteta od 18 evra na prozoru Grčke ambasade? Mislim da je tu zapravo stvar, naša cela pravna bitka kad smo bili uhapšeni se podelila u dva fronta. Jedan front je bio da dokažemo da to što piše u optužnici se nije desilo. A drugi je bio front da mi nismo ti koji smo to radili. Izvini, je li to pomalo nadrealno, je li to nadrealizam? Čist. Dobro. Izvolim. Dakle, i mi smo onda, znači, prva i osnovna stvar je bila da dokažemo da nije bačen molotovljev koktel na grčku ambasadu koji je zapalio prozor. I mi smo to dokazali. I svaka od presuda protiv nas je prvo pala na tome što je svaka optužnica bila pogrešna. Znači, bačena je flaša sa benzinom na trotoar ispred ambasade. Jednostavno, vremenom sam morao da naučim pravnu terminologiju i razlike koje postoje da bi shvatio o čemu je zapravo reč. Kada se, na primjer, kaže goreo je prozor, to znači da je bio neki požar. Da? A kada se kaže da je prozor nagaravljen,
Da. To je nešto potpuno drugo i to onda nije ono što je prvo. I mi smo onda imali čitavu borbu da pokažemo da to je nagaravljeni prozor, da taj prozor nije goreo, da taj prozor, da to nije molotovlje koktel kao što piše u optužnici, nego je ovo. Da ti ljudi nisu članovi anarcho-sindikalističke inicijative. I to je ono što je suština priče i zašto mislim ponovo se vraćam na to da vidimo nego šta je suština. Simpatizeri. Ne, šta je suština priče zapravo bila? Zašto nije ona priča oko porodične firme ili tako nešto zapravo relevantna? Oni su prvom verzijom optužnice tvrdili da je celu stvar organizovala anarcho-sindikalistička inicijativa, da je kao organizacija ta organizacija teroristička i da nju zapravo treba celokupno tretirati kao terorističku. A u toj akciji ljudi koji su uhapšeni, troje su bili iz anarcho-sindikalističke inicijative, a troje su bili ljudi koji nemaju veze sa tim. I njihova osnovna optužnica je opet bila i u tom domenu pogrešna, gde su rekli to su sve članovi anarcho-sindikalističke inicijative koji su radili to, to, to i to. Jednostavno, to nije bilo tačno, nije bio tačan opis i tako dalje. Tako da u tom kontekstu cela ta priča je više manje jedna podmetačka. Hoćeš da kažeš da zbog propusta u optužnici je... Ne, to je bio prvi nivo naše odbrane. Drugi nivo je odbrane, ja imam svedoka koji je svedočio na sudu da sam bio celo veče s njim. Znači, čovek koji je bio na koncertu Madone, koji se to veče dešavao u Beogradu, je došao kod mene, moj dobar prijatelj koji je raskinuo s devojkom, ja sam celo veče proveo s njim tešeći ga oko svega toga. Znači, tu postoje... Takvi znači, prijatelji zlata vrede. Zlate vrede, nego šta? Pa ne, tako da tu je... Ja bih voleo kad bih me uhvatili u nečemu da imam takvog prijatelja koji će posvedočiti. Ali razumijem, pritom, da bi dokazali, oni su hteli da dokažu da sam ja podstrekivač. Podstrekivač po zakonu je osoba koja se nalazi na nekoj hijerarhijskoj poziciji sa koje može da dovede do toga da ti imaš neke štete ukoliko ne uradiš ono što ti on rekao. U anarhističkom pokretu, kao što znamo, ne postoji hijerarhija. Niko ne mora da uradi nešto što mu neko drugi kaže, jer se računa na individualnu svest. To je još jedna stvar koju su, znači, pogrešili, to, sve misleći... Bilo, misleći da će sad da kažu, ja sam sad uzeo i nagovorio te klince, ajde idite tamo napadnite ambasadu. Ali oni, da bi to dokazali, moraju da dokažu da postoji među nama odnos gde će ti klinci da slušaju kad ja njima kažem da to urade, gde će oni onda to da urade i tako dalje. Tako da to sve je na više nivoa pukla optužnica, ali, znači, čim smo izašli napolje, vrlo brzo nakon toga, čim se desio taj NATO skup u Beogradu, ja sam u zatvoru, gde sam sedeo 15 dana prekršajno, pročitao u novinama jednog, kako bih rekao, Vuka u novinarskoj koži, a to je Vuk Z. Cvijić, jedna posebno opskurna novinarska ličnost koja je u Blicu sada piše, ranije bio u Danasu, koji je očigledno neki NATO novinar koga služe za dve stvari. On se pojavljuje u Blicu kad se bavi organizovanim kriminalom i rehabilitacijom četnika. Znači, on ide okolo, traži četničke kosti i tako dalje, a kad smo mi organizovali bilo koji događaj, on piše u Blicu tekstove protiv radikalnih levičara i to sa šovinističkih pozicija. Nas je za taj anti-NATO protest optužio što su nam došli Hrvati, neki naši drugovi Hrvati su bili tu protiv protesta NATO. Naslov u Blicu je bio NATO, anarhistička veza, anarhisti na Balkanu protiv NATO, a Hrvati u Beogradu, nešto tog tipa. A taj tip glumi nekog liberala, sve vreme ono protiv diskriminacije tako dalje. Obratite pažnju na Vuka Z. Cvijića i zapamtite ga. To je vrlo jedan opasan tip i mislim da treba obratiti pažnju. On je tu predstavnik, on je imao probleme sa onim prvim šefom obaveštajne službe kada je izašao iz Danasa, možda se toga sećaš. On ga je optužio da koristi marihuanu i da radi za neke strane obaveštajne službe. To je bio skandal u jednom trenutku, pa je prešao Danas. Taj novinar je sada jedan od vodećih novinara za to. Organizovani kriminal, sve te teme, kad bi neko seo, sociolozi, ja stalno nagovaram klince da urade, da naprave pregled, kao ono što ima ono novinar u civilu, ovom, onom drugom novinaru, što je bio, trebalo bi napraviti o Vuku u novinarskoj koži, koji je Vuk Z. Cvijić, koji znači sa jedne strane nastupa sa pozicija liberalnog, progresivnog, antinacionalističkog, kada se bavi organizovanim kriminalom i tako dalje, ali kada dođu levičari koji dovedu u pitanje NATO, on onda kreće sa šovinističkih pozicija da njih napada. Hrvat u Beogradu, u pitanju je bila solidarnost između anarhističkih grupa koje se ne obaziru na nacionalnu pripadnost. Na nacionalne. I ono što je bilo lepo u toj situaciji jeste da je uhapšeni Hrvat, za njega je skupljen novac u Beogradu i skupljen novac da bi se platila... Da bi on izašao odmah zato što su uslovi za ljude sa nacionalnim manjinama mogu budu problematični u zatvorima. Ta veza Beograda i Zagreba videla se i tokom studentskih protesta, je li tako? Vi ste jedni druge inspirisali i jedni druge pomagali. Ja bih rekao da su protesti 2006. u Beogradu pokrenuli talas protesta.
dosta, blokada fakulteta filozofskog 2006. je, mi smo tada doveli ljudi iz Hrvatske koji su učestvovali sa nama na toj blokadi i kasnije bili prvi u onoj blokadi 2009. velikoj u Zagrebu i kasnije po celoj Hrvatskoj, tako da su sve zapravo te studentske blokade na eksiju nivou, mislim, vezane za međusobno, postoji ta neka komunikacija ceo. Mislim, mi kad smo bili uhapšeni, ljudi iz Slovenije su leteli u srpsku ambasadu tamo iste večeri, izlepili plakatima u podršku nama i tako dalje. Postoji vrlo jaka veza svih nas na eksiju prostoru koji govorimo isti jezik i koji smo ideološki na isti način orijentisani. Grčka ambasada, niste bacili molotovljove koktele, ali ste bili 6 mjeseci u pritvoru, je li tako? Jeste, da. Koliko je to zadovoljstvo, šteta je bila 18 evra, koliko je to zadovoljstvo koštalo srpsku državu, da li znaš? Ja zaista ne znam koliko je to njih koštalo, ali se nadam da će ih koštati dosta jer se vodi trenutno proces u kojem mi zahtevamo da nam se isplati novac zbog toga što smo probili vreme. Država mi je isplatila, verovatno... Država nam je isplatila troškove za advokate i tako te stvari, ali ona... I ti su troškovi verovatno bili veliki za... To su izuzetno veliki troškovi. Ja sam imao 5 advokata i moje drugari su imali još 5 advokata, znači mi smo imali 10 advokata koji su u toj situaciji... I tu smo pokušali zaista da budemo onako da ne igramo ni na jednu političku vojnu. Znači, mi smo imali tu i Srđu Popovića, kako bih rekao, iz tog liberalnog miljea. Nikolu Barovića. I Nikolu Barovića, ali sa druge strane imali smo i advokata čovjeka koji je bio javni tužilac, koji je tužio Clintona i ove ostale pod slobom. Jer jednostavno nismo htjeli da se to na neki način posmatra kao politikanski, klanovski odnos ili nešto tako. Jel tačno da je tvoj otac zapravo snosio najveći deo troškova odbrane? Ne, nije to, nije to, apsolutno. Ili da je pomogao u angažovanju ovih ljudi? Angažovanju moguće da je pomogao nekih od tih ljudi, ali većinu tih ljudi mi smo imali kontakte sa njima mnogo ranije. Neko je imao jednu lepu primjedbu. U to vreme kad ste vi bili u zatvoru, cena koju je trebalo platiti da se dođe do mobilnog telefona i da se koristi mjesec dana dok se u pritvoru, bila je oko 100 evra. Da, da. Što tvoj tata nije platio da ti imaš telefon u zatvoru? Pa ne, zato što ja nisam teo da uzmem telefon, ja sam znao tačno kako funkcioniš i kako može da dođe telefon do tebe. Mislim i da se to sluša, ja zaista nisam toliko naivan, možda tako delujem, ali zaista nisam. Meni je nuđeno više puta da nabavim telefon dok sam bio tamo. Nuđeno ti je od? Od strane drugih zatvorenika, nekih slobodnjaka, nekih ovih onih. Znači to je način na koji se izvodi... Pošto si izašao iz pritvora, ti si na nekoliko mesta si govorio da su uslovi unutra ne samo ponižavajući, zverski, nego zverski. Da je jedan od vas nije mogao da govori zbog napada koji je imao, a koji nisu bili ni na koji način medicinski tretirani. To je izgledalo, to je zaista bilo, meni je to, kako bih rekao, nešto toliko odvratno i strašno da prosto ne mogu da verujem da se to ranije nije o tome pričalo. To jeste jedna onako bizarna situacija i ono što imam kao neki jako čudan moment u mojoj istoriji je da je, vrlo često sam se medijski pojavljivo nakon zatvora i to je, znači, ono, od Sablje pa nadalje, sad sam se pojavio u Ninu i ne znam ja, znači stalno su... Tri tvoja velika intervjua imaju to Ninu. I znači, ali dakle, na neki način su povezani opet za to neko iskustvo koje je kriminalno na više nivou. Prvo, taj dečko je imao epilepsiju i on je imao možda 1 ili 2 napada tokom čitavog života pre zatvora. Onda je u zatvoru imao 10 napada i nije mogao da govori. Oni mu na početku nisu verovali da on ima epinapade. Razumete, to je taj nivo. Ja znam, mi smo u jednom trenutku je bilo vakcinisanje oko gripa, nešto tog tipa, pa smo bili odvedeni u medicinski onaj centar u ovom centralnom zatvoru. Ja sad tu pitam, dobro, je li ovo sterilisano i tako dalje, misleći na igle? I oni kao, ha, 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 pa šta ti misliš, gde si ti? Mislim, ja sam bio u fazonu, čekajte, o čemu je, kako vi možete se smeti, ali vama to smešno. Ljudi su tu sa hepatitisima, sa različitim bolima, znači, odnos prema ljudi bez koga je zaboli zub, pa onda ti moraš da pišeš preko čuvara zahtev da ideš da pregledaš zub, pa čovek kome 2 nedelje ga toliko boli, mi svi ne možemo spavamo, jer njega užasno boli, on vrišti, njega ne odvode da ode kod zubara. Jednim delom zato što nema dovoljno zubara, drugim delom zato što ih baš briga. Tako da to je... Šta, koristili su iste igle, stvarno? Ne, nisu koristili iste igle. Ja sam pitao da li su ove igre, ja sam teo unapred, nisam teo da dođem u situaciju da na meni koriste, ali to je onda bila kao šta se ti uopšte raspituješ o tome, šta ti znaš o tome, jedan odnos nipodaštavanja, kako bih rekao, to je jedan ono, da ne govorim o tome da je centralni zatvor po sebi
protiv svih ono evropskih standarda zatvora, zatvor gleda kao unutra, ne gleda, prozori ne gledaju kao spolja, što je za psihološko stanje zatvorenika jako problematično i zabranjeno. Ti znaš ko je projektovao zatvor? Znam celu priču oko projektovanja i kako je to birano. To su komunisti projektovali namerno da... Namerno, da, naravno nisu računali da će da se promeni vlast. Samo da znaš, to su ovi tvoji projektovali. Da, vojne, pa dobro, zato što ja podržavam Partizane i naravno oslobodilački pokret, ali nisam ja na boljševičkim pozicijama. Dobro, ali onda si završio u komunističkom zatvoru i nemoj da se buniš zbog onoga što te tamo sačekalo. Tako da uslovi su, mislim, hrana, to je sve, znači, pazite, toalet papir smo mi kupovali, da govorimo sad o vrlo konkretnim stvarima. Nas 20 je bilo u sobi od 30 kvadrata sa jednim čučavcem u uglu sobe. I sad, koliko ti imaš teško delo, toliko si daleko od sobe, jel si važniji. Od WC-a si dalje. Dakle, mislim, to je nivo, znači, mi smo se tuširali, prali sudove i vršili veliku i malu nuždu u istom mestu bez vrata. To je zapravo život u tim zatvorima. To je zaista katastrofa. Znači, velika i tu sam vidio toliko tuge i bede ljudske i nečovečnog ponašanja da, ono, za ceo život sam... Beogradski NIN je 2003. godine u maju mesecu posvetio meni dve stranice zbog mog boravka u zatvoru. Da bi nekoliko godina kasnije u par navrata posvetio, pazi, to je već vreme kada je NIN zapravo nemački, ali taj... Nije, 2003. su mene isto intervjusili zbog Đinđića, kad su mene, tada je bio intervju. Govorimo o onom kasnijem, ali znači, to je NIN koji će biti nemački i to je NIN koji dalje pokazuje interesovanja za nevjerojatne stvari koje se ljudima dešavaju u našim zatvorima, koje naše vlasti i naši mediji preko čega prelaze misleći da je nešto što je potpuno normalno. Eto, koga se prosto tiče, da si valjao, ne bi ti tamo bio. To je logika. Ja sam bio u pritvoru, ne u zatvoru, da? Ti si također bio u pritvoru. Ja sam bio u pritvoru koji je bio relativno nov i relativno normalan. WC šolja, odnosno čučavac, nije imao vodu. A lavabo koji se nalazi od 2 metra dalje je imao slavinu, ali nije postojao lavabo. Lavabo, to. Tako da je to bila neverovatna kombinacija. Trebalo je samo nekako to... Ovde je bila slavina iznad čučavca u mojoj ćeliji. Je slavina iznad čučavca, tako da dok vi čučite i vršite nužu, vama hladna voda pada na leđa. Isto, je li tačno, slavina ne može da se zatvori? Da se otrezniš i da se opametiš. A tu je jako bitno naglasiti da je Janković, zaštitnik građana, došao 3 dana pred naše puštanje da nas poseti. Samo 3 dana. Znači, intelektualci iz čitavog regiona i sveta, ispred više od 50 ambasada su pravljeni protesti ljudi na širom sveta da nas podržavaju od Australije. U Australiji su uleteli u srpsku ambasadu ljudi bili i tako dalje. Znači, okupirali ambasadu, pročitali proglase. Janković je 3 dana pre nego što su nas pustili poslao svog zamenika za zatvore da nas poseti da vidi kakve su uslovi. 2003. godine, kad sam ja bio u pritvoru u Valjevu, to je također bilo u akciji Sablja u kojoj si ti bio uhapšen, također protivzakonito. Republički vrhovni sud se izvinio zbog toga što su ovi u Valjevu uradili. Je momak umro u zatvoru, umro je u pritvoru zato što nije lečen zbog problema koji je imao sa bubrezima. Ništa se nije desilo, niko nije odgovarao, sve je potpuno normalno, eto, prosto se desilo. Ajmo da se vratimo na 2003. godinu. U akciji Sablja, iako nikakve veze nisi imao sa atentatorima, ni na koji način nisi učestvovao u celoj toj priči, kao što nisam učestvovao ni ja, zbog jedne izjave, je li tako? Saopštenja. Tebe su uhapsili. Ista stvar se desila meni. Također sam nešto saopštio i zbog toga završio. Pa, mislim, ja sam tada zaista bio ono... Šta se tebi desilo? Nas je bilo tada petorica u inicijativi za anarhosindikat, znači bilo nas jako malo, mi smo bili mladi ljudi koji su bili anarhisti, videli smo da je ubijen Đinđić, mislili smo da smo mnogo pametni i setili smo se knjige Darija Foa i predstave Slučajna smrt jednog anarhiste. I sad, znajući da je Zoran Đinđić nekada ranije flertovao sa anarhizmom, smatrali smo da bi bilo onako viti ili kao zabavno da nazovemo naše saopštenje Slučajna smrt jednog kriminalca. I onda smo pokušali da iznesemo naš stav da je u pitanju sukob među vladajućim klasama, da su to različite frakcije vladajuće klase i da običan svet zapravo ne treba da se meša niti identifikuje sa bilo kojom od frakcija koje su tu u sukobu i da posebno treba obratiti pažnju na činjenicu da je u vanrednom stanju, pored drugih stvari, zabranjeno i štrajkovanje.
jer se valjda očekuje da će se Legija sakriti u jedan štrajk i da će tu da se sakrije od... E, i mi smo rekli da mi ne priznajemo tu odluku i da pozivamo radnike, nas petorica studenata, da ne pozivamo ljude da odbiju to i da nastave sa svojim štrajkom. Jer u to vreme su bili štrajkovi koji su trajali. Postoje jedan mini talas štrajkova koji je trajao. Imaš 22 godine. Imam 22 godine, da. 21. Nije još bio ovaj oktober. Dakle, i... mi smo poslali to naše saopštenje na neku mailing listu, na ljudima e-mailom. Meni su prvo počeli telefonom da me zovu, da mi prete ljudi iz Demokratske stranke da će doći, da će mi... To uopšte nije objavljeno nigde u medijima. U pitanju je elektronska prepiska. Da, apsolutno, to je elektronska prepiska. Nikad nije otišao nigde, nije objavljeno ni u jednom mediju ništa. Počeli su desovci da te zovu. Desovci da mi zovu, da mi prete da će mi prosvirati mozak meni, moje porodici, neki kriminalci, a pritom moja majka je član Demokratske stranke od osnivanja. I ona je, ono, sada je Đilasov neki bot. Dakle, ona potpuno sad podržava ove iz opozicije i ona je tu naravno podržavala Đinđića i celu tu ekipu i sada dolazi u situaciju da njenom situanu prete ljudi iz Demokratske stranke. I ja sam naravno sa to su telefonski pozivi i onda sećam se tačno, sedeo sam za računarom, odjedan put ispred stana mog pojavljuje se neki golf, izlaze neka dvojica u kožnim jaknama. Ja sad kažem, ovo su neki iz Demokratske stranke, uzmem neku bejsbol palicu da prodam kožu što skuplje mogu. Kad oni su policija koja je došla po nalogu ministra za rad, onog Cijaša iz ministra za rad koji je bio iz SNS, odnosno tada laborističke partije se zvala, predsjednik SNS, koji je već u Ninu baš pre toga pričao kako anarcho-sindikalisti teraju strane investitore jer mi derivimo novine ispred fabrika radnicima. On je to pričao nekoliko meseci pred Đinđićevog ubistva, kako anarcho-sindikalisti praše strane... Vaše novine, direktna akcija. Da, mi smo delili naše novine radnicima ispred fabrika, a on se onda u medijima pojavio da kaže da anarcho-sindikalisti plaše strane investitore, time što dele borbene... A to bi moglo da objasni onda što ste hapšeni i kasnije. Upravo to. Dakle, ali 2003. znači, kad je to saopštenje izašlo, kad su došli policajci, oni su meni rekli i pokazali mi nalog ministarstva za rad da me se privede. I ja sam priveden... Kao sindikalni radnik. Kao sindikalni radnik sam priveden tamo i ja sam to u policijskoj stanici bio, znači, mene su trebali da... Znači, to je bilo katastrofa. Tu su bili ljudi koje su oni mlatili sve redom. Mislim, to je bilo jedno kršenje ljudskih prava na naj... Meni je skandalozno kad bilo koliko se smatra da je zagovornik ljudskih prava govori o jednom slučaju gde je 11.000 ljudi privedeno, gde niko nije na kraju osuđen od tih ljudi ili jako, jako mali broj ljudi, znači potpuno bez ikakvog razloga. Ja sam sedeo u ćelijama gde su ulični dileri marihuane, razumete? Znači, to su neki klinci kojima su noge polomljene zato što je trebalo sad dokazati njihovu, svako ko zna kak te strukture mafije, znaju da ti ulični vojnici nemaju veze sa centrom, niti će oni imati sa Šiptarom, kumom, ne znam ja s kim. To je sve bila jedna baš onako grozna situacija, tako da i onda posle toga su nam dali zapravo u Ninu prvi put da nešto više kažemo na temu anarhizma. Koliko si ostao? Tri dana i onda su me pustili. Nije to je bilo samo, dakle, shvatili su da nema ničega, oni su se i sami tu, mislim, videli su to je saopštenje koje je poslato na mailing listu neku. Ti si u Ninu dobio celu naslovnu stranicu. A to je bilo posle ovoga sa grčkom ambasadom, jesi, da. I ostala je rečenica iza tebe koja mi se čini veoma važna i molim te da je objasniš. Ko je ušao, taj je izašao gori. Pa to je tvoj stav o zatvorima. Znači, ti imaš prilično zatvorsko iskustvo, malo, pa bi te tamo privodili. Istina, nijednom nisi osuđen izuzimajući prekršaj. Da, tako. Da. Bio si u pritvoru, ali tvoj utisak o tome što se dešava u zatvorima je sažet u te četiri reči. Ko je ušao, izašao je gori. To je nesumnjivo tako. Jer da biste vi preživjeli u tim uslovima, vi morate budete gori. To je stvar. Dakle, tu postoji, mislim, zatvor po sebi ima taj jedan kao filozofski nivo koji je meni problematičan još od prvog puta kad me neko postavio u pritvor. Činjenica da se ti nalaziš u nekoj prostoriji iz koje ne možeš da izađeš, a ispred se nalazi čovek sa pištoljem i palicom koji služi da te drži zatvoren u toj prostoriji. To je već jedan nivo patologije koji je meni inicijalno problematičan. Znači, ja imam moje kretanje koje ograničava neki čovek sa, kao neka dečija igra sa bolesnim twistom, gde se nalazi čovek sa palicom koji će te umlatiti ako probaš da otvoriš ta vrata. A onda u grupnim dinamici koja tu postoji, tu se rađaju različite vrste patologija. Mislim, ja da sedim sa 20 najobrazovanijih i ne znam najlepših devojaka i ljudi, najzanimljivijih mojih prijatelja u jednoj prostoriji mesec dana, ja bih se potukao sa njima.
Ne zato što, jer jednostavno ta dinamika nije, to je patološki Dobro. Odnos. A možete zamisliti kako je to kad su to ljudi koji su došli sa različitih strana, da li su za ubistva, da li su za ovo, da li su za ono, koji imaju svoj čitav jedan background i koji su onda, znači, u tom kontekstu stavljeni tu da na ovaj ili onaj način kontrolišu situaciju. Tu, znači, mora da se stvori novi neki nivo, hijerarhijska struktura koja tu postoji, pa se ona onda na mnogo drastičniji i radikalniji način sprovodi nego što je to napolju, mnogo brutalnije. Šta si korisno naučio u zatvoru? Pa, naučio sam dosta korisnih stvari. Jednu od korisnih stvari koju mislim da sam naučio, koja je jako interesantna, zapravo je, to sam na neki način znao i ranije, ali sam ovdje dobio potvrdu i kasnije, održavajući kontakte sa mnogima od tih ljudi, mislim da je pravilo, a to je da svi ljudi koji su obični građani, koji nemaju na neki način direktni kontakt sa, ne shvataju da postoji čitavo jedno tržište svega koje je crno. Znači, sve što vi možete da nabavite, zaradite, ostvarite i tako dalje, postoji jedno paralelno, gde vi to možete da uradite za pare na neki drugi način. I to je meni onako bilo fascinantno od nekog banalnog nivoa, ne znam, nabavljanja markirane odeće koja košta 10 puta jeftinije ili ukradena negde, do dobijanja pozicija na fakultetima i tako dalje. Ja imao sam lične iskustva sa ljudima koji su bili involvirani u oba takva, na primjer, slučaja. Bio si sa njima u ćeliji, da. I mislim, da se razumemo, tu se naravno onda razviju neki međuljudski odnosi koji traju posle godine. Ja sam sa nekim ljudima koji su se tu pokazali kao moralni, po mom mišljenju, časni i tako dalje. I dan danas imam onako prijateljske odnose, jer jednostavno tu se jako dobro vidi ko je čovek, ko nije čovek. Mi, na primjer, dobijamo hrana koja se tamo dobija je katastrofa. Ja sam usto vegetarijanac 20 godina i onda sad cela ta stvar, ja sam morao da se prijavim kao jedini ateista u toj ćeliji zvanično, javno sam bio ateista, ja sam se jedini prijavio za vjersku hranu. Jer je to bilo način da se dobije zapravo nešto vegetarijansko, ali svi ti ljudi su zapravo gladni i mi koji smo imali prijatelje napolje koji su nam skupljali, slali hranu i tako dalje, tu se tačno vidi ko je čovek, odmah podeliš ljudima, ovi sa druge strane ne daju i to. Samo mala digresija, kako vegetarijanac uspe da nabije 115 kg? Zato što mrzim zelene stvari, hranu, ja ne mogu podnesem povrće, ja sam jedan grozni, kontradiktorni, pa testo neko, dakle i tako te stvari. To je zapravo i objašnjenje moje kilaže. Mene supruga tera da jedem povrće. Ili to znači da ti nemaš suprugu? Ja imam devojku, nemam suprugu, ali jednostavno suviše je dobra, ne može da me natere, ja sam suviše tvrdoglav. Roditelji nisu mogli da me natere, majka kad sam bio dete nisu mogli da me natere, tako da to se jednostavno zapatilo. Ti si vegetarijanac koji ne jede veganske stvari. Koje ne jede, da. Ja sam čak bio vegan jako dugo i to je onda bilo vrlo čak i zdravstveno problem. Ja pre pritvora nisam ništa znao o trgovini drogom, osim onoga što se moglo naći. Dobro, polovina ljudi je za trgovinu drogom, naravno. U pritvoru sam naučio sve. Naravno. I kome treba se obratiti, i sa koliko novca, koga treba da potplatim da bih mogao da radim, gde treba da radim, kako se to izvodi, sve. Je li kod tebe bilo tih slučajeva da je postojala neka vrsta zatvorskih univerziteta? Ma naravno. Gde ti potpuno otvoreno, imajući poverenja, bilo u tvoje godine, bilo u tvoje obrazovanje ili zato što vide da si čovjek koji... Ili u delo, to je jako bitna stvar. Zato si sigurno primetio, što ti je teže delo, to te više poštuju. A međunarodni terorizam je po našem zakonu jedino ispod ratnog zločina. Tako da ja kad sam ušao u ćeliju... Ti si imao drugo najteže krivično delo... U srpskom zakonu, srpskom zakonodavstvu ili zakonu, jel, dakle. I onda u tom kontekstu je meni moja pozicija bila drastično bolja nego kada dođe neko sa nečim, jel ti niti znaš ko je taj tip, taj čovjek je za međunarodni terorizam, znači to ti pobije njegovu porodicu, njegovi ljudi. Znači, neko zna šta oni, čovjek umisio. Otvarali su ti se, jel tako? Da, ja sam imao prilično dobre odnose sa ljudima i tu sad, naravno, ja sam i pokušavao ono nešto da pomognem za pisanje pisama. To su uglavnom te neke stvari, ljubavna pisma, ljubavne neke drame ili tako nešto. Ali, recimo, ja sam imao problem, meni nisu, oni su ograničili na 2 knjige na 15 dana, tako nešto je bilo, ili na mjesec dana 2 knjige. Knjige kvare ljude. Ja sam 10 dana... To razumem što su ti radili. Ja sam svaki dan 10 dana slao zahteve da mi daju veći broj knjiga. Na kraju su mi dozvolili da unosim koliko hoću knjiga, što je bilo okej, ali mi nisu dali da unesem glavne radove Marksa i Engelsa, jer su rekli da bi mogli da budu oružje. Jer u pitanju je... Knjižurina jedna velika koja nekoga po glavi možeš. I sa druge strane nisu dali erotizam od Bataja da su nese, zato što su mislili da je pornografija. Zlatibore, ruku na srce, tvoji su problemi počeli onog dana kada je Sonja Drljević tebi dala knjigu Anarhizam. Jeste. Ti si dotle bio koliko, toliko normalno dete. Jeste. A od tog trenutka pogledaj gde si ti završio. Tačno. Završio si u zatvoru, naravno. 2009. godina,
prva polovina te godine, maj mesec, spalio si američku zastavu. Jeste. I automatski si dobio pritvor. Tebe je policija pokupila sa ulice. Pokupila sa ulice, isti taj sudija, znači ja imam neko njegovo ime, nekada ću ga naći, tačno kako se zove, imam pribeleženo, koje je bio zadužen očigledno za sve politička suđenja u Beogradu u tom vreme. On je služio i on je bio pozvan po zadatku. Ja sam sa većim brojem prijatelja odlučio da kao simbol antiimperialističke borbe protestujem protiv činjenice da je Biden u Beogradu. Ceo Beograd je bio zatvoren, mnogo gore nego za vreme Putina. Znači nije bilo zabranjeno bilo kakvo kupanje, bilo kakvo kretanje. Mi smo uspjeli nekako da se provučemo, da dođemo do Trga Republike gde se nalazi neka mala fontana. Tu pored te fontane ja sam zapalio američku zastavu i pročitao proglas protiv toga. Zanimljivo je da taj snimak koji kasnije okačen na internet i tako dalje, u pozadini se vide neka deca kako se igraju u toj fontani. Sve vreme dok ja palim to i čitam proglas, a ja sam dobio odmah taj zatvor za izazivanje opšte opasnost, nego tako, remećenje javnog reda i mira. Ajmo se pozabavimo tim događajima. To je otprilike vreme kada Želimir Žilnik snima onaj film, njegovi čuveni dokumentaristički filmovi, je li tako? U kome si ti glumio, film se zove Stara škola kapitalizma. Jeste. Ako se ne varam, Želimir Žilnik je bio tu sa snimateljem i oni su... Nije. Ne, to je sjajna podvala jednog od mojih advokata Nikole Barovića. Dakle, to je on pustio u medije i to su svi mediji pokupili. Gospodin Barović se služi podvalama. Ne, nije se to podvala, to je jedna kako... Glumi telefonija, možda najbolji izraz, ali jedna jako dobra caka. Rekao bi da je u pitanju pravna caka. Žilnik je rekao da je dobio obaveštenja od tebe da će se to desiti. Jeste. I Žilnik i ja smo i snimali, mi smo snimali svi filmove, dakle to uopšte nije sporno. Stvar je u tome što je Nikola u tom trenutku gluvim telefonima, on je čuo da sam se ja dogovarao sa Žilnikom da će se on pojaviti, a Žilnik se nije pojavio tog dana. I mi smo angažovali nekog drugog da me snima. I ta druga osoba je snimljena, ali je Žilnik taj snimak iskoristio u filmu. 10 novina je prenelo informaciju u kojoj stoji da je Žilnik uhapšen tog dana zajedno sa svojim snimateljem. Druga dimenzija ovog događaja. U Sjedinjenim američkim državama nije inkriminisano spaljivanje američke zastave. Smatra se znakom, odnosno simbolom političkog protesta i slobode izražavanja. Naravno. Znači, u Americi je dozvoljeno spaliti američku zastavu. U Srbiji se smatra... ruženje imidža strane države. I zato se ide u zatvor. Ugleda strane države. Htio bih da te podsjetim na događaj iz januara mjeseca 2009. godine. U Kragujevcu dvojica nezadovoljnih ljudi spaljuju rusku zastavu. Mediji o tome pišu, niko od njih dvojice ne ide u zatvor. Sad o ovome možemo da pričamo zapravo na dva nivoa. Kako je moguće da naši tretiraju kao ozbiljan prekršaj koji je vredan zatvora, nešto što u samoj zemlji čija zastava nije. I druga stvar je kako to da ova dvojica Kragujevčana koji su spalili rusku zastavu nisu završili u zatvoru. Dozvoljeno je spaljivanje ruske zastave. Ali američke nije. Američke nije. Mislim da tu postoje dva nivoa. Dakle, kao što si ti sam rekao, znači, prvi nivo je toga da u Americi je to dozvoljeno, ali mi to možemo da gledamo ne pravno, nego možemo da gledamo to čisto filozofski, da kažemo ovo je zaista jedna besmislica. Pravno gledano to nije nikakav argument. Čak je Nikola Barović na mom suđenju rekao istu tu stvar. On je ukazao na to, ali to bi bilo kao da sada zapalimo ovde marihuanu i kažemo u Holandiji je legalna. Jeste, ali kod nas nije legalno. Tako da ti sad, činjenica da je u Americi nešto legalno, ne možeš da koristiš kao pravni argument u Srbiji. Ako se pozove na predsjednika Republike, da je predsjednik Republike to isto radio... Nije ni to, naravno, da neka vrsta pritiska više. Ali to je jedan nivo. A drugi nivo je da, ja mislim da je Wikileaks nam o tome vrlo jasno govori šta je bila politika tadašnje vlade i ja sam imao neke ljude koji su zaista slušali šta se dešava kod Tadića. Atmosfera u njegovom kabinetu je bila samo NATO. Svi, znači svi ovi što su sada DS, Đilas, Borko Stefanović, Vuk Jeremić, cela ekipa, oni svi zajedno, njihova politika unutar atmosfera, unutar kabineta je bila samo NATO. To možemo da vidimo na nivou Wikileaksa, jer je to eksplicito i rečeno, da je njihov cilj njihove vlade full membership. I da je to zapravo razlog zašto je ruska zastava manje vredna u tom trenutku od američke na neki način. Jer u pitanju je delo ruženja ugleda strane države. To se apsolutno može aplicirati ako neko ima neku želju i na bilo koju zastavu, bilo koje države. Tako da mislim da je tu vrlo jasna jedna onako politička... Srpske bezbednostne službe, za srpsku politiku, za srpske medije, ti si prepoznat kao, ako ne vodeći, pošto je taj izraz problematičan, onda možda kao najprepoznatljiviji srpski anarhista.
Problem je ovo što si tako prepoznati za srpske bezbednostne službe. Da. Jesam ja dobro zapamtio, 2015. godine pred zgradom vlade Republike Srbije i nekoliko ministarstava pojavljaju paketi sa govnima, je li tako? Pojavljaju se paketi sa nečim unutra, sa tim da mislim da je to već prvi korak gde treba da se zapitamo. Možda sam ja prepoznat od bezbednostnih službi, ali kakve su to bezbednostne službe koje ne mogu da uhvate ljude koji im stave kutiju ispred zgrade vlade koja je prekrivena kamerama i obezbeđenjem? To je ono što je ključno pitanje. Ti si odmah bio sumnjiv, je li tako? I zapravo ASI, anarcho-sindikalistička inicijativa, je odmah bila sumnjiva. To je tačno ličilo na vas. Ta vrsta simboličke kontrakulturne akcije koja je na tragu onoga što su nove levice radile 60. i 70. godina u Evropi. Pomenuti Vuk za Cvić je objavio u Blicu tekst sa naslovom "Ko su anarhisti sa izmetom?" Tada. Čisto da napravimo, kad pričamo o Vukovima u novinarskim kožama. Na naslovnoj? Ne, na naslovnoj, unutra, u tek, vrlo veliki tekst sa mojom velikom fotografijom i tako dalje sa tim naslovom. Moja velika glava sa tim naslovom je stavljena od strane. Ko su anarhisti i tvoja slika? Ko su anarhisti sa izmetom i moja fotografija džinovska. To je uradio Vuk za Cvić, da, ali vrlo je zanimljivo zapravo, ajde, sem tog jednog tehničkog momenta koji zapravo se čovjek zapita šta radi obezbeđenje zgrade vlade i šta radi obezbeđenje ministarstava, ako neko, taj neko je mogao stavio kutiju sa bombom, isto tako kao što je stavio kutiju sa izmetom, ali jako je zanimljivo zapravo kako se to, šta se zapravo tu desilo. Ja sam to večer, bili su mi prijatelji, jako sam ostao do kasno kući, sutradan ujutru ustajem i vidim mnogo propuštenih poziva. Ja zovem telefonom, javlja mi se s druge strane neka osoba i kaže, gospodin Trivanac, ovde je BIA, moramo da se vidimo, u pitanju je bezbednost države. I sad, naravno, to zvuči kao neka šala, razumete, ili ja sam anarhista, zašto bi sad morali da se vide sa mnom u vezi sa bezbednošću države, šta je stvar? Došli su po mene neki likovi ono, u crnim kolima sa crnim naočarima i odveli me negde i sad na kraju su ispostavili da su me odveli kod čoveka koji je šef odeljenja za ekstremizam, koji me je ugostio, rekao sam... Tu ti spadaš, je li tako? To, ja spadam tu, ja sam seo i on je počeo sljedećom rečenicom. Gospodine Trivanac, mi smo vas ovdje doveli pre svega da bi vam čestitali zbog ovoga što ste uradili sinoć. I sad u čemu je stvar? Sinoć je bilo noć, ja nisam gledao vesti to jutro. Ja uopšte nisam znao šta je u pitanju. Ja ne znam zašto su me doveli tamo. Ja kažem, pa ne znam šta je u pitanju. Zašto? Pa kaže, ove kutije sa izmetom. Ja sad u glavi imam samo dve informacije koje sam dobio od njih. Pod jedan, da su me zvali i rekli da je u pitanju bezbednost države i da zato moramo odo da se vidimo. I drugo, da se sada ispostavlja da su u pitanju neke kutije sa izmetima. Ja sam onda bio potpuno šokiran. Njima je valjda, ne može čovjek da odlumi toliko, jer ja stvarno, nikakve veze nismo imali sa tim umetničkim performansom, koji je jako zabavan, ali zaista nismo imali nikakve veze. Ja sam se šokirao, ako sam čekajte odakle... Sad ga zoveš umetničkim, znači to nije vandalizam, jel tako? Ja bih to nazvao umetničkim performansom. Dakle, to je umetnički performans, čekajte. Dakle, zvuči kao da ste vi to uradili obzirom da si dodao ovu malu lepu kulturološku distinkciju. To se nalazilo u saopštenju Asija kad me BIA privela. Asija je napisao da se anarcho-sindikalistička inicijativa bavi organizovanjem, sindikalnim organizovanjem radništva, a ne umetničkim performansima. Jer ja mislim da je to je bila stvar. I sad, to je trajalo relativno kratka ta priča. A onda je krenula zapravo osnovna priča da su oni krenuli mene da ispituju internacionali. I to je cela bila. Onda prikupljaju podatke. Da, onda kažu, a vi, gospodine Trivanac, vi ste bili generalni sekretar internacionale, ta internacionala je jako dobro međusobno povezana, pa možete nam kažete otkud to da je tako sad ta internacionala dobro povezana i kako ste vi tako dobro povezani s tom internacionalom. I dalje priča je bila samo o tome, sat i po vremena. I onda kad su me puštali, ja sam rekao, vi znate naravno da ja ovo moram da, ja ću javno objaviti ovo da ste mi, pa on kaže, dobro, recite da je bilo oko ovih kutija sa... Mi smo napisali da je bilo i jedno i drugo, jer znamo vrlo dobro da se sve to snima i mislim, čovjek je bio pristojan, ja sam mu na kraju rekao, ja se nadam samo da ne radite za CIA. On je rekao, ne, mi smo domaća služba, ja kažem, pa dobro, znate i vi ja da to nije garant da ne radite za CIA. Da ti sad zazvoni telefon da? I da ti kaže neko ovdje državna bezbednost, dođite, posao je, ili bi sad otišao? Ne, ali pazite, u čemu je sad? Znači, meni kad neko zove telefonom i predstavi se kao policija, što je se često dešavalo da me zovu za različite stvari, ja ih vrlo žestoko opsujem i spustim telefon. To sam ja radio kad je mene zvala državna. Naravno, zato što ne postoji nikakva identifikacija koja je ta osoba, otkud ja znam da me neko ne laže, i ja idem sa pretpostavkom da mene neko laže. Ovi su se javili kao DB i rekli su mi da su bili kod mog oca kući.
Ja sam ih pitao zašto ste bili kod mene, ja sam čovjek koji imam više od 18 godina, kakve sad veze imamo. On je rekao da vi živite u Velikoj Britaniji već godinama ili ne znam ja već kako je sad sve to izgledalo. Dakle, ja sam onda shvatio da tu sad maltretiraju ljude okolo, oko cele stvari. Čekaj, Tihomir pokušava da te zaštiti čak tako što će reći državnoj bezbednosti i on ne živi više u Srbiji. Ma ne pokušava mene da, to je dakle naš generalni odnos i ja kad za njega kažem da živi napolju, uopšte nemam nikak, pošto mi nemamo odnos međusobno neki intenzivan, onda nam je to dakle kao neka, ali poenta je u tome što su oni, znači, krenuli ljude okolo da maltretiraju. Ja sam onda zvao advokate, oni su mi rekli da ja moram da se vidim. Za razliku od informativnog razgovora običnog policijskog, za ovo moram da se vidim sa njima, ali ne smijem ništa da potpisujem, jer to onda implicira neku moju saradnju sa ljudima i tako dalje. Tako sam se ja onda detaljno informisao šta smijem da radim, šta ne smijem da radim i tako dalje. I oni su došli po mene kolima, odveli me, dva momka u crnom. Što su ponudili od pića? Ponudili su me kafom, rekli su mi da ćete kafu, ja sam onda morao citirati moju baku koja mi je rekla da od kafe raste rep, ja od onda nikad nisam... Nema rakije, nema ništa. Viskija. Ne, ali onako jedna onako vrlo fina prostorija. Ja mislim da je taj čovjek koji me ispitivao, on ima čak i neku titulu subnora za neke svoje antifašističke aktivnosti. Ja mogu zamisliti kakve antifašističke aktivnosti imaju ljudi u službi. Na Banjici si bio, tako? Ne, u SIV 2, tamo na Novom Beogradu. Ratibore, ti si negde 90. godina napustio fakultet. Ne, 90. Ja sam se 2000. upisao tek na fakultet. Tako da sam... Izvinjam se. Da, 90. si ti tek sa... Ja sam bio sam školac do 2000. Ja sam se... Da. Šta je to što te je razočaralo? Šta je to što te je pobunilo protiv obrazovnog sistema? Intelektualno filozofski fakultet na koji sam se ja upisao i sociologije je zapravo velikim delom bio povezan i predstavljao neku vrstu intelektualne orijentacije čitave opozicije pre 5. oktobra. I ja sam učestvovao, ja sam se upisao na fakultet te godine, kada je bio 5. oktobar, ali je 2. oktobra krenula štrajk generalni po celoj Srbiji. Ja, pošto sam preko mojih starijih kolega iz pokreta antiratnog i tako dalje, pratio sam celu stvar, ja sam se onda odmah uključio u protest pred 5. oktobar, blokirali smo fakultet, išli po gradu. Ja sam tad sa nekim profesorima palio gume po Beogradu. Ti isti profesori sa kojima sam ja lično palio gume su, na primjer, 2006. kad su se studenti pobunili za svoje školarine od 1000 evra i stavili klupe da ne može da se prođe, išli po radiju i govorili to su divljaci koji su stavili klupe. Čovek koji je sa mnom palio gume je to. Mene su skinuli sa vrata, ja sam čuvao vrata 4. i 5. oktobra, ja sam bio izabran da budem na vratima kao mladi i snažan čovek i dogovor je bio da mogu da se puštaju samo profesori i studenti filozofskog fakulteta i niko više unutra. Ja sam stajao unutra, počeo su da dolaze ljudi prvo iz otpora, koji su hteli da uđu unutra, ja im nisam dozvolio. Onda su došli ljudi iz B92, ja im nisam dozvolio i svima sam rekao istu stvar. Oni su mi rekli, ali mi smo iz otpora. Ja sam rekao, da, ne može niko, jer ja sam tad već bio napaljeni anarhista, ne može niko ko nije student. Ako si student, imaš indeks, izvoli uđi. B92 su mi rekli, ali mi smo sa B92. Ja sam rekao, ne mogu mediji da ulazi, ni jedan medij ne može. Onda su me skinuli sa vrata, posle dva dana, ti isti profesori. Zato što im je bio problem da puštaju... To se zove hipokrizija. To je najgora vrsta hipokrizije. Ali šta je onda? Ja onda dolazim na prvo predavanje posle 5. oktobra na Filozofski fakultet iz ekonomije, koje drži profesor Zec, koga danas ljudi vide kao nekog desnog socijaldemokrata možda. Profesor Zec je smatrao da treba 80% radnika otpustiti u tom trenutku. I to je održao na prvom predavanju tu priču. Ja sam se javio kada je on završio priču i rekao sam, oprostite profesore, recite mi da li, ukoliko se neko ne slaže sa vašim stavovima, može to da iznese i prodiskusuje. Ja sam rekao, a zašto se čime se ti ne slažeš? Ja sam rekao, ne slažem se sa idejom da treba otpustiti 80% radnika. Mislim da je to kriminalno, on je onda mene optužio, sam ja maoista, komunista. I to je onda izgledalo tako da je svako predavanje koje je imao profesor Zece završavalo tako što on završi predavanje, ja se javim. I svi krenu da se smeju jer znaju da kreće žestoka svađa. Ali on je to još bio najpristojniji. On je tu bio još i najpristojniji, iako je ideološki bio kriminalan, neoliberal, potpuni u to vreme, razumete? Dakle, lako je sada kada je svjetska ekonomska kriza reći treba da se stabilizuje stvari, ali u to vreme on je bio neoliberal. Ono što je bilo zapravo najgore na Filozofskom fakultetu, to je što je dekan Živan Lazović, jedna ličnost iz senke Beogradskog univerziteta, inače se zove kao onaj četnički vojvoda za koga postoje svedočenje da su mu ruke bile krvave do lakata, Živan Lazović iz Drugog svjetskog rata.
pošto smo mi fizički uleteli u prostorije Saveza studenata, koje su bile Miloševiće prostori i tako dalje, i pretvorili ih u studentski prostor, to je na Filozofskom fakultetu odmah pored amfiteatra, mi smo to pretvorili u studentske prostorije gde su studentske organizacije realne zaista učestvovale, pojavio se Obraz, fašistička organizacija Obraz, koju je čak i policija deklarisala kao klerofašističku, i oni su hteli da koriste te prostorije. Mi naravno im nismo to dozvoljavali. I onda je počela da usleđuje pritisak uprave fakulteta. Iako Obraz nije studentska organizacija? Iako Obraz ima svoju organizaciju koja se zvala Sveti Justin Filosof, koja je bila njihova studentska organizacija. I mi smo znali da je to je bilo jasno, isti ljudi su bili involvirani u celu tu stvar. Oni su hteli da koriste te prostorije, mi im nismo dali. I onda je uprava fakulteta krenula, uprava koja je meni 6 meseci odbijala da da statut fakulteta. U to vreme nije bilo interneta. U to vreme niste mogli odete na sajt i da pogledate koja su vaša prava kao studenta, koja su vaša prava kao zaposlenog tamo, kako stvari funkcionišu. Oni više od 6 meseci su meni odbijali da daju dokumenta da vidim kako cela stvar funkcioniše. A onda, kad je krenulo to sa fašistima, onda je ovaj neoliberal Lazović je bio u fazonu, pa vi ste isti samo sa različitih strana. Vi antifašisti i ovi fašisti, vi ste isti. Samo je predznak drugačije. Samo je predznak drugačije. I to kad vi čujete od nekoga ko slovi za intelektualnu gromade, neke ljude koji su uvek na pravoj strani istorije, vi onda vidite da je u pitanju... Koliki je bio broj tih konflikata koji si imao sa profesorima ili sa upravom? Jako veliki. I oni su bili idejni u osnovi, ti si insistirao na sopstvenim principima sa kojima si došao. Znači, ja sam insistirao da mi se daju dokumenta da vidimo kako se radi, šta se radi, kako se biraju studenti prodekani. Jer to je sve bilo muljanje, oni uzmu nekog nesrećnika kome naprave karijeru, stave ga tu da on bude student prodekan i da oni imaju onda formalno opravdanje zašto je, da su ih i studenti podržali u njihovom povećanju školarina, na primer. I tako te sve. Tako da to je, onako, meni sve bilo vrlo... Koliki je bio broj, ako možeš da mi kažeš procenu, vas koji ste mislili da studirati, znači, ono što možda studirati danas znači na zapadu ili na liberalnijem delu zapada, to je ući u slobodnu diskusiju i razmenu stavova, argumenata sa profesorom, ili dovesti u pitanje samu instituciju time što će se tražiti da se neki deo njenog postojanja argumentuje, dokaže, pokaže. A koliki je bio deo onih, poput ovih danas, koji su potpuno nezainteresovani, koji ćute i gledaju svoja posla, nalazeći, tražeći način da što jeftinije i što bezbolnije prođu kroz fakultet? Pa relativno mali, ali to je sad vezano za činjenicu da smo mi imali tu medijski stvorenu sliku o tome da Srbija samo što nije ušla u Evropsku uniju. Pazite, mi smo išli okolo i govorili ljudima, ljudi, školarine će biti 1000 evra za 5 godina. Sada su možda samo ovolike, oni stalno povećaju. Svi su bili u fazonu da smo mi neki ludaci za Severnu Koreju. Kakva sada besplatno obrazovanje, zašto besplatno obrazovanje kada košta 30 evra, recimo, da se plati ili tako nešto. Mi smo govorili, ljudi, to je početak, završit će se sa 1500 evra, ne treba nikako da se naplaćuje obrazovanje, treba bude besplatno i dostupno svima. Kao što je u Austriji, kao što je u Nemačkoj. Naravno, dakle, veliki broj ljudi je to gledalo kao neke ludake, zanesenjake i tako dalje, ali postao je određeni broj ljudi koji su... Jesi li imao problem na prvim ispitima zbog takvog ponašanja svog ili si odmah digao ruke? Ja sam odmah digao ruke, vrlo brzo. Dakle, ja sam išao, slušao sva ta predavanja, svađao se sa ljudima i onda sam shvatio da tu zaista nemam prostor da se... jer u čemu je tu problem? Tu ja mislim da je ključni problem... ne taj nominalni. Nominalno će svi reći ovo je otvoreni prostor, mi svi možemo da diskutujemo o bilo kojoj temi i tako dalje, ali zapravo se tu onda pokaže da je tu, to je ono što je Chomsky pričao o medijima, suzi se polje unutar kog se može diskutovati, stvari koje ti možeš da dovedeš u pitanje su vrlo uske, ali od njima možeš da imaš vrlo živu raspravu. O tom vrlo uskom polju ćeš imati najživlju, svako će da ima svoju ideju. Ovo će bude ovakav, ovo će bude onakav. Ali ako pokušaš da izađeš iz tog okvira koji je nametnut kao nešto što se podrazumeva, tad postaješ ekstremista koga treba ukloniti. Mislim, i to je onda... Jel u tom trenutku, znači to je godina 2000-ta, jesen? 2001-a, mislim, to je već, pošto je nije krenuo, tek 2001-e je počeo zapravo... Jel u tom trenutku ti ne živiš sa roditeljima, ti si već naučio da budeš samostalan, da postavljaš pitanja i tako dalje. Pa mislim, kako bih rekao, moji roditelji su bili prilično liberalni prilikom mog odrastanja. Tako da sam ja generalno i u porodici svoje... Hajde vidimo, dolaziš iz privilegovane porodice u stvari, u kojoj nije bio problem, ne znam, otići na more, kupiti bilo šta, ali ipak si levičar. Dobro, naravno. Jel' tako? I sam sebi uskraćuješ verovatno mnoge od tih stvari. Jel' moguće da si iz porodice onda iz tog liberalnog odnosa poneo i tu vrstu lakoće prema obavezama ili...
mogu da rizikujem jer ne zavisim od zvanja koje ću steći. Snaći ću se na drugi način. Dobit ću novac od oca u ostalom. To je ono što si mogao reći u bilo kom trenutku. Jesu li te roditelji i ta privilegovanost u istom smislu pokvarili korumpirali da nemaš odnos ozbiljan prema studijama kao što su to možda imali drugi? Mislim da nije to vezano. Mislim, svakako ima deo toga. Zato što... Ja sam svestan da je Sonja Drljević tu sve vreme i da je pobuna, da je taj impuls buntovništva već u tebi. A oni se nisu... Čemu je poenta? Ja kad sam bio klinac, mi smo se 13 puta selili. Mi smo živjeli u 18 kvadrata. Ja uopšte nisam kao klinac bio na taj način privilegovan. Ja sam tek kasnije, kad sam već formirana ličnost, je moj otac počeo da pravi neki novac. Mi smo se selili... I da živi na Senjaku? Da. Ne, ali ta na Senjaku je bila kuća od 25 kvadrata od tetka što je dobila od nekoga. Nije nikakva... Nije to bila ona vila... Živjeli ste u 18 kvadrata? Da. U Sarajevskoj ulici, u stanu od 17 kvadrata. Senka, Kosara, Tihomir, ti. Znači, mi smo se 13 puta selili dok sam ja bio dete. Dakle, mi smo živjeli u Libiji, ja sam živio na selu u Libiji, pa sam živio u Tripoli i tako dalje. On je radio na građevinama tamo. Ti u stvari znaš šta znači imati i nemati. Pa mislim, nikad ja nisam bio u situaciji da nemam, ali to nije sad neki, razumete, ipak 18 kvadrata nije mnogo za četvoro ljudi. Dakle, živjeti tome nije baš sjajno. Živjeli smo u nekim podrumima u Rakovici i tako dalje. Svakako je element... čovjekovog odgajanja vrlo relevantan za kasnije njegovo ponašanje, ali nije bilo ujednačeno. U tom smislu moj otac je uvek imao vrlo, vrlo restriktivan odnos prema tome da nije hteo da nam daje prostor da se sad nešto razbacujemo novcem ili nešto. Tipa. Tako da, čak i kad je on kasnije došao u poziciju da ima taj novac. Tako da mi nikad nismo imali nešto preterano u tom smislu klasično neko ponašanje. Kad sam rekao liberalno, mislio sam više na nivou... Slobode debate i slobode izbora. Moja majka je užasno tolerantna osoba i ja mislim da je to zapravo ključna stvar bila. Dakle, jednostavno ja sam od detinjstva naučio, ja moje roditelje ne zovem kao otac i majka, ih zovem po imenima njihovim. Nekako taj nivo ravnopravnosti je uvek zapravo postojao i to je nešto što sam ja naučio. I dvoje su završili fakultete, mama PMF. Tata je ekonomiju. Kakav odnos imaju prema... Znam da si odrastao čovjek, 38 punih godina, ali kakav odnos imaju prema tebi kada vide da si neko ko je spada u onu drop-out generaciju, odnosno grupu? Kako bih rekao? Znam da si uspešan u svom poslu i sad ćemo doći do toga čime se baviš privatno. Je li ih nisi razočarao ili si im argumentovao šta se desilo da to što postoji na filozofskom... Ja mislim da sam im argumentovao to prilično dobro. Tu je opet i pitanje, dakle, tog nekog očekivanja. Oni su zaista bili uvek tolerantni prema meni u tom smislu i nisu imali neku vrstu velikog pritiska da ja sad moram da budem ovakav ili onakav, da je to sad ključna stvar. Čini mi se da su želili da ja budem srećen u životu, tako mi se čini. Jel jesi? Pa ja jesam, meni, sem ovih manjih... Iako si u sudaru sa državom, iako taj sudar ne traje od juče, nego je on tu koliko? Duže od 15 godina. Duže od 15 godina, jesi, da. Iako si u zatvoru trpeo svašta, iako su te vešali ispod stepeništa, ipak računaš da si srećan čovjek i da je sve to... Ne, prvo da se mi razumemo, moja devojka, moji prijatelji, moji drugovi i delovi moje porodice koji su meni bliski su me čine srećnim čovjekom. Mislim da je to neka osoba... Kakvim si odnosima sa ovih preostalih petoro sa kojima si bio u pritvoru? Pa, ok, jedna devojka se iselila, više nije tu, u kontaktu sam... To je ona maloletna devojka u vreme kad se sve dešavalo. Da, u kontaktu sam sa njima, sa nekima i sarađujem intenzivno, neki su se politički povukli, ali dakle i dalje... Jel ti ne prebacuju što si sedeo u Orlu? Ne, naravno da ne, mislim, svi znaju koja je priča zapravo u cijeloj stvari. Svidala mi se rečenica, komentar na internetu koji je neko anoniman napisao, rekao je, kakvi ste vi to revolucionari kad se sa mesta akcije izvlačite taksijima, a onda tužite državu zato što vas je oslobodila i da znate, tako je propao i rock'n'roll. Pa, mislim, tu kažem, mislim da su to je, recimo, još jedna od stvari koje je Dačić bio planisirao, da su ljudi pobjegli taksijima odatle. I sad to je... Tu postoje dva nivoa. Prvi nivo je niko nije pobjegao taksijem i to smo u ovoj optužnici vidi. Niko nije, to nije pominjeno uopšte. A drugo i jako bitna stvar, čak i da je neko bežao taksijem. Svi koji prate urbanu gerilu i tradiciju urbana gerila Italija, Španija, Grčka, znaju da su svi urbano-gerilski napadi 17. novembra, uključujući i one kad su ubili NATO generala u Atini dok je trajalo bombardovanje Srbije, ljudi su bežali taksijem.
jer je to najzgodniji način da se ti izbjegneš, taksije ne zaustavlja policija, ti možeš da prođeš taksije. Podsjeti nas na to ubistvo generala u Grčkoj. Tokom bombardovanja... Anarhisti? Da, znači 17. novembar, to je, ajde kažemo, levo radikalna urbano-gerilska organizacija je ubila jednog od NATO generala, nekog NATO oficira koji su se u Atini našli u tom trenutku. Razlog za to je bombardovanje. Bombardovanje Srbije, da. Grci su nam pomagali ili deo Grčke, ekstremni deo grčke političke scene nam je pomagao tako što je ubio jednog NATO generala. Jeste. A mi nismo uspeli ni jednom. Eto. To. Ti Grci su očigledno, znate, ne kaže se bez veze, buni se kao Grk u apsu. Dakle, ja mislim da taj neki pristup životu očigledno i dalje postoji kod Grka. Kod mene se čuje samo onom dužan kao Grčka. Nisam znao, dužan. Nisam znao da buni se kao Grk u apsu. Ti si u posljednjih nekoliko godina, čini mi se od 2012. godine. Da, 11. Jedan od suvlasnika, zapravo zadrugari, je li tako? Nisu suvlasnik, mi smo zadrugari svi, dakle. Da, vi se protivite. Anarhisti su protiv privatnog vlasništva. Jeste, mi smo protiv privatnog vlasništva, mi smo zadruga, knjižarsko-izdavačka zadruga Baraba. Mi držimo knjižaru antikvarnicu u Beogradu, koja je pre svega fokusirana na stručnu literaturu, politika, filozofija, istorija. Prekret svega iz levičarske perspektive, znači levičarske... Nemate chicken lit, ono što se najbolje prodaje. Ne, stvari vrlo često nam dolaze ljudi i onda tako razočaraju se kad vide da zapravo ima samo ono Marksa, Bakunjina i tako. Nemate romane za dame. Imamo klasike, ali opet u te klasike mi ubrajamo nešto drugo. Od Tolstoja do neke avangarde, ali nemamo sad neke ljubiće. Imate Anu Karenjinu i Madame Bovary. Imamo, naravno, dakle, ako se već traži nešto tako, imamo i tako nešto. I paralelno sa tom delatnošću kao knjižarsko-antikvarnom, imamo izdavačku delatnost. Izdajemo različite vrste knjige, imamo nekoliko biblioteka, pokušavamo da pokrijemo oblast politike, pokušavamo da pokrijemo oblast nadrealizma, avangarde u domenu kulture i bavimo se nekim od jeretičkih i nekanonskih religijskih praksi srednjeg veka. Volimo da objavljamo stvari vezane za hermetiku, koju opet povezujemo sa renesansom i celim tim... Video sam jednu objavu na Facebooku, u njoj je pisalo, dobili smo tu i tu knjigu, ko hoće da je dođe, da je dobije besplatno, neka izvoli. Vi ste jednu od političkih knjiga koju ste dobili u većem broju primjeraka poklanjali svojim posjetiocima. Jeste. Kako se vodi posao? Pazite, u pitanju je posao, znači, a da se pritom knjige pozajmljuju iz knjižare, daju na kredit ili poklanjaju. Je li moguće opstati... Jako teško, ove godine smo prijavili gubitak na kraju godine, dakle, ali ono što nas izvlači je činjenica recimo da su nama knjige otkupljene od strane države za biblioteke, znači mi kad izdamo knjige mi ih uradimo tako da budu kvalitetne. Kako da kažeš od Ministarstva kulture? Da, ono kad se radi otkup na nacionalno, zapravo nam je otkupila i gradska biblioteka i na nacionalnom nivou je otkupljeno za biblioteke. Pazi, zaključak ovoga bi mogao biti, evo ga Vučić podržava anarhiste. To, direktno podržava anarhiste. Prema tome bolje se ispravi. Ne, mislim, uopšte nemamo tu problem nikakav, mi smo ih po Tadićem prolazili, zato što ljudi koji čitaju knjige ipak obrate pražnju na knjige i mi smo i po Tadićem sa našim anarhističkim knjigama prolazili. Ljudi koji rade u bibliotekama su izuzetno fini ljudi, mi imamo jako dobre odnose sa svima njima, tako da tu mislim da... Objavljujete zapravo ozbiljnu literaturu, je li tako? Nje nema puno među izdavačima i to je razlog što vas onda, pretpostavljam, država otkuplje. Otkuplje, to je jedna stvar, a druga stvar, povremeno uspemo da prodamo i stvari napolju, zato što fokusirani smo na tu avangardu. Avangarda je, beogradski nadrealisti 20. i 30. godina prošlog veka su jedini trenutak, mnogi se sa time vjerojatno neće složiti, ali jedini trenutak kada je naša kultura bila bar sa svetom, jedini u istoriji, u našoj istoriji. Pamtim Koču Popovića, koji je također bio sin bogatog čoveka, kao što si i ti, i pritom bio revolucionar. Jeste, ali je na kraju postao liberal. Dakle, to je bila Kočina razvojna linija, baš sam vam sa nekim prijateljima pisao neki tekst na tu temu, Kočine razvojne linije. On je čovjek bio nadrealista, pa je postao staljinista, čisti staljinista, ne nešto ovo ili ono, nego čisti staljinista, a onda posle toga je na kraju postao liberal, a ljudi koji ga analiziraju ovdje uopšte ne prave diferencijaciju iz tih njegovih faza. Njima je isti Koča Popović i kao partizanski vođa prve proleterske i kao posle u diplomatiji i kao član Beogradske nadrealističke grupe, što je potpuno promašeno i pokazuje nerazumevanje faza i diskontinuiteta koji postoji kod takvih likova. Koliko vas ima za drugara?
Nas je 10 koji smo kao osnovali zadrugu, sa tim da delimo posao zavisno od toga šta se radi. Znači, postoje dve smene u knjižari gde radi kolega pre i popodne, sa druge strane postoji uredništvo koje se bavi samim izdavaštvom, pa se unutar njega zadrugari dele na edicije koje uređuju, odnosno na kojima rade. Sam ja dobro razumeo, deo novca ili sav novac koji si dobio od države kao deo novca je svakako kao nadoknadu za protivzakonito hapšenje, ti si uložio u izdavaštvo, u izdavačku delatnost sopstvene firme. Ja, pa naše firme, nije moja. Da. Dakle, pazi šta to znači. Prvo, to je lepo. Lepo je što vam država pomaže i na taj način. Ali znači i da ne možete sami bez novca sa strane da održavate posao. Ne može se održavati posao iz vrlo jednostavnog razloga. Kako radi izdavačka delatnost u Srbiji? Tako što zarađuje, odnosno održava se na onima koji se nalaze na dnu lanca proizvodnje. To znači da ljudi koji prevode, ljudi koji rade zapravo ozbiljan posao, lektorišu, korekturišu, rade dizajn, oni su najmanje plaćeni. I poznate su situacije kod nas potpuno kriminalne, to treba da se zapitaju mnogi, gde velike izdavačke firme dobijaju od napolju novac za prevođenje određenih dela i dobiju novac za prevodioce u skladu sa tarifama napolju. I onda ti vlasnici firmi uzmu 90% tog novca, a onome na dnu daju, tipa traže prevoz. Mi kao firma, mislim da daju smo... Daju mu deo tiraža u knjigama umjesto novca. Daju mu deo u knjižama, plate mu 2 evra po strani da prevodi stranu ili tako nešto. Mi smo firma koja vjerojatno plaća najviše prevodioce, lektori i lektore u Srbiji. Ja bih pretpostavio, zato što mi smatramo da taj posao je krvav posao. I zato su naši prevodi... Imate dvojicu vrhunskih dizajnera. Imamo i dvojicu... I naši prevodioci su među zaista kapitalnim prevodiocima, mislim među najjačim prevodiocima kod nas. Znači, čovjek koji nam radi nadrealizam je čovjek koji je verovatno jedan od najboljih poznavalaca toga kod nas. Čovjek koji nam radi hermetiku je čovjek koji radi transkribovanje na engleski sa različitih jezika, zato što je na svetskom nivou prepoznat kao čovjek koji se time bavi. Tako da nama zaista je cilj da napravimo dobre knjige koje će tu da budu 100 godina. Eto, to nam je neki cilj i onda to ne može da se uradi tako što ćete vi da napravite pare. Ne postoji način. Jesi li već pao iskušenje da okreneš tatin telefon i da kažeš tata, vratio sam se iz Londona, neku, pomozi sinu. Neki dinar, daj da rešim. Uloži u srpsku kulturu. Kulturu. Pa, ali ja mislim da tu, dakle, taj moj otac ima jasno stav, da li je ta literatura u njegovom klasnom interesu, pa ako nije, zašto bi. Tako da... Nemoj mi reći da očekuje. Jedan od vaših naslova je novi imperializam, recimo, pa sasvim sigurno neće dati novac za knjigu koja zapravo dovodi u pitanje temeljne principe onoga što njemu omogućava da bude to što jeste. Mislim, problem je u stvari u tome što vi ne možete čak i da se naslonite, da imate neku vrstu podrške porodične ili tako nešto, opet to nije način da se postavi delovanje firme. Vi morate nađete neki način da to, mi smo, recimo, nama je prošle godine otkupio gradska biblioteka grada Beograda, pa je onda otkupljeno na nacionalnom nivou za sve biblioteke. Opet nije bilo dovoljno da mi možemo da pokrijemo sve troškove koje imamo. Jer jednostavno, evo, videli ste knjige kako izgledaju. Mi zaista radimo u jednoj od najboljih štamparija kod nas, da te knjige nisu takve da vam izleću papiri. To su sve ljudi ne gledaju. Znate šta, kad se radi na veliko, ja sam video nedavno, ili nije nedavno, imamo godinu dana, neka knjiga o Staljinu je objavljena ovde kod nas i na koricama piše Josif peti Staljin. Peti. Kako su došli do peti? V. V od Visarionovića? Da. Oni su mislili da je u pitanju rimsko pet. Razumete? Znači ti ljudi... Kao onaj vic Radovan treći deo. Evo da vam pokažem knjiga. Mi smo izdali David Harvey. To je ozbiljan izdavač. To je ozbiljan, ne, ima jedan mnogo ozbiljniji izdavač koji mislim da je isto takođe jako veliki problem. Dakle, izdavač iz Novog Sada, gde su samo profesori, znači kao što rekoh, intelektualci i profesori su najgori ljudi. Da? Samo su profesori, vlasnici i urednici te izdavačke kuće. Nije bitno sada, zove se Mediteran. Aha, dobro. Tamo je objavljena knjiga Davida Harvija i mi smo objavili knjigu Davida Harvija. Tamo imate knjigu Davida Harvija Pobunjeni gradovi. U toj knjizi se u jednom trenutku bavi Weather Undergroundom, onom urbano-gerilskom američkom organizacijom, koja je bacala neke bombe po Detroitu. Tamo se nalazi sljedeća rečenica. Ta aktivnost, neka aktivnost koju pričaju, nije bila dovoljna da pokrene varnicu o kojoj je sanjao Weather Underground. I onda ide napomena i piše sljedeća stvar. Weather Underground je internet web stranica koja daje... molim vas da me saslušate. Daje kratkoročnu i dugoročnu analizu vremena. To piše u knjizi koju uređuju profesori.
to pišu. To su knjige, recimo te knjige, mislim ja sad to pričam o kolegama ili konkurenciji, ali to je kriminalna delatnost koja nama svima uništava posao. Vi uzmite... Pobrkali su elementarne pojmove koji se tiču kontrakulture iz 20. veka. Sa web stranicom danas. Sa web stranicom koja se tiče vremenske prognoze i koja postoji tek u ovom veku. I u tekstu se vidi da je u pitanju urbano gerilska grupa. Vi ako čitate tekst, vi vidite da se govori o urbanoj gerili. Kako može da vam padne na pamet da web sajt stavlja bombe u Detroitu 70. godina? Znači morate budete idiot da to napišete. Ne možete ništa drugo nego idiot. Ali to nije stvar. Tu postoji takav odnos prema gomili literature, gde vi zauzmete prostor, prevedete knjigu nogom, jer ste platili nekome 2 evra da prevede. I taj student naravno nogom uradi prevod i vi imate knjigu koju ne možete opet da štampate, jer je tržište zauzeto, objavljena je već knjiga, a ta knjiga ne može da se koristi, jer je prevod kriminalan. Ne može da se koristi, ne može da se čita to što piše, ne piše tačno stvar. Razumete? Tako završavam da... ovaj intervju. Upotrebio si izraz za današnju Srbiju da je ovo liberalni Hollywood u Srbiji. Da li sam ja to iskoristio? Ne sjećam se. Jesi. Moguće. Jednom intervju si rekao da ovo što u Srbiji imamo, to je zapravo liberalni Hollywood u Srbiji. Moguće. Šta si hteo da kažeš? Ja se više ne sjećam šta sam hteo da kažem na taj način, ali mislim da je... U stvari te pitam za socioekonomske prilike kod nas. Socioekonomske prilike su naravno katastrofalne. Vučić je jedan uspeli Đinđić, kako bih rekao. I tu ja mislim da je jako veliko pitanje, recimo i ovi protesti koji traju i tako dalje, mislim da je to u onom kontekstu gde smo pričali o svetskom sistemu kao zapravo sistemu koji je globalan i gde su države na različitim pozicijama i da činjenica da ovde imamo tu kompradorsku buržoaziju govori da mi imamo izbor između, u tom domenu buržoaske politike, između kompradora koji rade za Nemačku, odnosno Evropsku uniju, to je trenutno Vučić, i oni koji rade za Amerikance, to su ovi iz opozicije. Rusija ne postoji kao realni neki politički faktor ovde. E sad, dogod je to zapravo dinamika koja diktira našu politiku Amerikanci versus Evropa, to nije nešto što mislim da može da donese boljitak generalno. Tako da, ja očekujem... Šta je ono što ti najviše smeta u današnjoj Srbiji? Pa hip-hop krizi je i dalje. Meni su fascinantni ljudi, mislim, možda to nije stvar koja mi najviše smeta, ali mi pada na pamet. Meni su fascinantni liberalna inteligencija koja ne podržava Vučića. To su ljudi koji potpuno razotkrivaju svoj odnos koji je licimeran. Vučić sprovodi ovde Đinđićevu politiku. Samo zato što je on lično vama nekada nešto bio problem. Vi ne možete pređete preko toga i da ga podržite, jer on sprovodi vašu politiku. Nego ste onda spremni da pravite dilove sa bilo kim samo da se on skine. To je taj nivo licemerija meni potpuno neverovatan. Ja znam ljude koji su... mislim, nije to svesno licemerje. To je jednostavno nemogućnost da sebe pozicioniraš i da shvatiš šta se zapravo dešava. Aj sad objasni ovo, obzirom da ću ostati u ubeđenju da ti je žao što deo liberalne inteligencije ne podržava Vučića. Ne, nije mi žao. Ne, uopšte mi nije žao. Nego pokazuje određenu vrstu nesnalaženja u prostoru i vremenu. Ne prepoznaju da on zapravo radi njihovu politiku. Ono što oni hoće. Da, znači, jer onda gledam liberalne intelektualce koji zalaze u domen anarhističke kritike ovog sistema, koja je kritika koju ja prihvatam, ali sa kojih vi pozicija to govorite? Vi govorite sa pozicija pravne države, kritike, pa čekajte, to je ovo sad što se sprovodi. Vi govorite, i to tačno se može vidjeti da ljudi koji ideološki, mislim, meni je majka moja dobar primjer zato što je zaista u demokratskoj stranci i ona iz ličnog iskustva zna... Ona je još uvek u DS-u. Da, verovatno, ja ne znam da je verovatno i dalje član, ali to podržava, ona gasa za Tadića, razumete? Ja sam bio u zatvoru, mene Tadić poslao, mislim, tu, ali tačno tu onda vidite da su ti ljudi koji veruju, vide da oni imaju estetsku kritiku Vučića. To je ono što mene najviše nervira. Estetska kritika Vučića, da ćeš ti da kažeš vidi ovoga kako nema zube, vidi ga ovaj kakva je seljačina, a ne, ajmo da vidimo šta radite vi ljudi, koja je politika koju vi sprovodite, šta je problematično u ovoj politici. Ja kao anarhista imam tonu stvari koje su mi problematične u ovoj politici, ali kao i vi imate kao ljudi koji su za Evropsku uniju i liberalizam. Sa kojih vi pozicija vi to kritikujete? Ja znam, ja sam protiv kapitalizma, ali protiv čega ste vi ako ste protiv Vučića, a istovremeno ste za EU i... Kakva je perspektiva levice u Srbiji i na području bivše Jugoslavije? Ja mislim da je ovo sve samo period kuvanja, da će nužno levica ovde da se vrati ovako ili onako. Ljudi koji imaju iskustva sa Jugoslavijom zapravo mogu da vide...
prvenstveno u tom domenu socijalne pokretljivosti. Mogu da vide šta znači kada je ostvarena demokratska revolucija. Ili ja ne mislim da je u Jugoslaviji bio socijalizam ili komunizam, ali je tu bila ostvarena demokratska revolucija kao i u svim ostalim zemljama istočnog bloka. To je značilo da vi ako ste sin čobanina, možete da budete doktor nauka sutra. Možete bez problema ukoliko ste imali ono kao, jel, školovanje je besplatno, zdravstvo je besplatno i tako dalje. Danas to ne može. Ljudi će ovde jako brzo i oni koji nemaju radikalno leve pozicije, vrlo brzo će shvatiti da sve one svoje ideale liberalne koje bi želeli da ostvare, borbu protiv nacionalizma, borbu protiv rasizma, homofobije, bilo čega, to je sve direktno vezano za ovaj i ovakav sistem. I mislim da će oni, kako bih rekao, sa jedne strane ljudi koji se nalaze u ekonomskoj poziciji da ne mogu da žive, vrlo brzo već sada shvataju probleme sa ovog sistema, a onda i oni intelektualci koji svi žive bolje i nalaze se u boljim pozicijama, videti da ti njihovi ideali su nešto što nije moguće ostvariti u ovom sistemu. Činjenica je da mi imamo desnicu na vlasti. Sve vreme. Ta desnica je tu. I da ti očekuješ da će iz ovog previranja levica biti ta koja će proključati i skočiti i da će se, iako desničari drže praktično područje cele bivše Jugoslavije. Pa baš zato. Ja mislim da je to, kako bih rekao, nužna reakcija. Jednostavno, organski ljudi osjećaju da postoji neka vrsta problema na koji treba odgovoriti i onda možemo tačno da vidimo ko je najveći problem, recimo, na ovim demonstracijama u Beogradu. Đilas je napao ovaj levi blok, to su mu njemu, on je izbacio, oni su doveli ljude da izbace napolje. Mislim, na stranu, ti protesti su protesti neke više srednje klase, to je besmislena učešće uopšte u takvim protestima, ali da ti sad kao svog glavnog neprijatelja nalaziš to, tebi znaš kao, zašto? Pa zato što ti nemaš nikakvu priču, zato što ljudi kad se pobune ovde, jako brzo će shvatiti da ovi što predvode pobunu imaju istu priču kao ovi na vlasti. Zlatibore, trik pitanja za kraj. U slučaju da levica pobedi, da li si spreman da uzmeš učešće u vlasti? Naravno da ne. Ne. Zašto? Ja sam anarhista, uvek protiv vlasti. Hvala ti puno na ovom intervju. Poštovani gledalci, bila je ovo još jedna govornica televizije Marš. Hvala vam na pažnji i doviđenja.